Moj današnji gost u Pojačalu je Miša Relić. Gradska faca, osnivač Bitef Art Cafea, Musicology Festivala i Musicology Sessions, osnivač restorana Enso i jedan od onih ljudi koji su oblikovali kulturnu scenu Beograda u prethodnih nešto više od 20 godina. Ispričali smo njegovu životnu priču i pokazali da kada radiš ono što voliš, možda neće uvek ishod biti idealan i možda nećeš uvek imati savršeno upeglane prihode i rashode, ali ćeš biti srećan i ponosan na to što radiš i samim tim ćeš imati mogućnost da oko sebe okupiš sjajne ljude koji takođe veruju u istu stvar u koju i ti veruješ i to onda može da traje i da opstane više od dve decenije koliko postoji Bitef Art Cafe. Mnoštvo anegdota, mnogo zanimljivih momenata, mnogo jako dobrih i mnogo veoma loših odluka koje je nesebično podelio sa svima nama, mogu da sigurno pomognu nekome ko razmišlja da uradi nešto slično, mnogi će reći suludo, a to je da posluša neke svoje strasti, neka svoje interesovanje i proba da napravi nešto za što svi misle da je nemoguće, a on osjeća da je preko potrebno. Uživajte. Realizaciju ove epizode Pojačala podržala je kompanija Epson. Epson je već više od 20 godina vodeći svetski proizvođač projektora i štampača za sve namene od onih kućnih do profesionalnih. Posebno vam skrećemo pažnju na aktualnu ponudu Epson Business štampača. Naime, ukoliko je došlo vreme da kupujete štampače za vaše poslovne potrebe ili da zanovite trenutnu flotu štampača koju imate, obavezno istražite koja to sve rešenja Epson nudi, jer pored zaista sjajnih štampača koji vam nude besprekoran kvalitet otiska, mnogo manju potrošnju električne energije, mnogo manje otpada generisanog u procesu, uz Epson rešenje uvek dobijete i celu paletu softvera koja se kod drugih proizvođača doplaćuje, a ovde dolazi besplatno za sve njihove korisnike. Za više informacija pogledajte businessprint.com, piše se onako kako se izgovara. Hvala vam. Imam još jednu važnu vest za vas. Naime, od 1. maja sa krugom prijatelja radim na projektu našamreža.rs. To je jedno jako zanimljivo mesto za svakog ko je preduzetnik ili razmišlja da to postane, mesto gde svaki dan izlaze neki interesantni korisni tekstovi, a jednom nedeljno predstavljamo neki zanimljiv mali biznis. Takođe, svakog meseca radimo veliki intervju sa nekim od zanimljivih ljudi sa ovog tržišta, nekim od ljudi koji su lideri u onome što rade, pa tako, evo, 1. meseca imamo Slavimira Stojanovića Futar. Uživajte, informišite se i pretplatite se na mailing listu ako su vam teme zanimljive, jer onda će vam svake nedelje stizati digest svega toga svakog ponedeljka na mail. Hvala vam. Za slučaj da želite da nas podržite vi individualno, možete da posjetite link u opisu podcasta na platformi Buy Me a Coffee i tu možete kupiti mesečnu pretplatu ili jednokratno donirati neki iznos koji želite. Hvala vam unapred na tome. Mišo, dobrodošao. Bolje te našao. Hvala ti što si došao. Znam da je trenutak osetljiv i to je jedan od razloga i što hoću da pričam o svemu ovome. Ishod situacije sa, kažem, Kalemegdanom ne znamo i dalje. Saznaćemo ga verovatno u trenutku emitovanja, će se već znati kakva će situacija biti, ali kada ste prvi put objavili neku informaciju o tome da postoji problem sa tim lokalom, u kome su se desile razne magične stvari prethodnih godina, osetio sam potrebu da ispričamo malo više cele priče i konteksta i malo više o tebi svakako, zato što mislim da je Bitef Art Cafe, Musicology, ok, Enso, da su to neke kulturne tačke u modernoj istoriji, urbanoj istoriji Beograda, koje su izuzetno važne zato što su jedinstvene po mnogo čemu, a pre svega po tome što su fiksne, što se nisu menjale i ukaljale 20 godina. Da, 22 Bitef, Musicology neki desetak uskoro. Tako je, da. Enso 7-8.
Tako je. Ovo, ok, u jednom trenutku Bitef jeste promenio lokaciju, ali to je to, kao promenio je lokaciju. Pa dok god smo mogli da zadržimo staru lokaciju i držali smo je, a to je do posle korone, onda smo dobili otkaz ugovora, odnosno istekao nam je ugovor i pored ugovora da ga produžimo, ga nekako nismo produžili, nismo ni dobili opciju da ga produžimo, tako da više nismo u starom Bitefu, što meni rak rana, jer je to ipak naša beba i odatak smo krenuli. Ali svakako ovaj novi klub po meni je jedan veliki upgrade za nas i dao nam je mogućnost da napravimo Musicology i da odimo u tom nekom pravcu koji me uvijek interesuje. E sad, doći ćemo do Bitefa, ali krećemo hronološki kao i uvek, krećemo od našeg mančmelo pitanja i onog prvog, jeli, šta se te budeš kad porasteš? A pa teniser. Dobro. Prvo se te budem teniser, jer sam kao mali igrao tenis i trenirao. Moj greško sam trenirao u Partizanu, pa sam nešto bio kratko u Zvezdi, pa sam se vratio u Partizan, iako sam zvezdaš. I to svi znaju, verovatno. Teo sam budem teniser i životna želja mi tad bila da nastupim na Wimbledonu, meni bi bio potpuno fascinantan. Mislim da je svakome ko u ono tenis. Doba, nažalost, trenirati tenis, igrati tenis u Srbiji, ono tadašnje Jugoslavije, je bilo na zaista niskom nivou. Znaš, ono, kad ideš na neke turnire, ono, posledamo nekog fiću, nas petora, i polako ka gradu da se igra turnir, dok dođeš tamo, već si izgubio pola snage i svega i naravno sve ti ide mnogo teže. I onda umeđu vremenu, s obzirom da sam paralelno trenirao tenis i svirao klavir u osnovnoj muzičkoj školi Vladimir Đorđević, kod najbolje profesorke svih vremena Anice Bjelić, se rodilo meni ta želja za muzikom i onda sam već negde tamo 14-15 godina počeo sebe da zamišljam kao veliku rock zvezdu, naravno. I to je moja druga želja bila, da budem rock muzičar. U stvari me je onaj moment na Wembleyu, Queena, Radio Gaga, to mi je bilo ono, dan danas kad čujem Radio Gaga, ono, naježim se. A, pa kažem, ovo standardno obrazovanje, je li bilo tu nekih stvari koje su te posebno interesovale ili su ti vanškolske aktivnosti bile fokus, a ovo je bilo ispunjavanje kvote? Pa ovo je bilo ispunjavanje kvote, ono prvo polugodište kako tako, a onda drugo polugodište puna para da se dođe do odličnog, da me ne bi Keva zapalila. Ovaj Čale se nije to mnogo bunio, ali znao sam koliko je Kevi to bitno, pa sam ono, gurao to dok je, ono, na taj način sam završao školu, bukvalno. Znači, učio sam kad je baš ono bilo do gori, onda uzme naučnicu celu knjigu i to je to. E sad, ti si ono, jedna od onih generacija koje je u suštini onaj naš nesrećni rat dočekao u najosjetljivijem periodu, kad si mogao ili kao baš klinac da odeš na ratište, što niko nije želeo za sebe ili za svoje dete, ili da probaš da se u nekoj varijanti izvučeš, ali svakako to što gledaš oko sebe je užasno. Šta je bila opcija koju ste vi pribrali? Kako ste ono, razmišljali kao porodicu u toj situaciji? Kako ste se organizovali? Pa, to je bio jedna ozbiljna dezorganizacija, da ti kažem. Prvo, ja sam nekako generacija koja je uspela da čapi ono malo Jugoslavije, one zemlje koja je tada funkcionisala kako je funkcionisala i da uživam u toj slobodi, toj širini i da putujemo i na more u Hrvatsku i da idemo u Sloveniju na skijenje, u Bosnu na skijenje, tako dalje, tako dalje. Čalim je bio kamron u RTS-u, odnosno tadašnjem radio televiziji Jugoslavije i s te strane smo super prošli kao generacije. Ja sam 72. godište, znači tad sam imao, ne znam, 17, do 18. godine sam živio u toj nekoj Jugoslaviji. A onda on imao, pa nemao, dođe u situaciju da posle sve te širine i putovanja po svetu, ja sam kao klinac mnogo putao, ja sam teniskom, kroz te teniske turnire putao i sam ponekad, ono, u Englesku, ne znam, da su me već slali Čale i Keva. Iz te neke širine i slobode koje sam živeo, sam došao u situaciju da sam izbjeglica na Kipru. Naime, kad je počeo haos ovde, s obzirom da moja baka iz Zagreba, da mi je deda Srbin, ok, i drugi deda isto Srbin, tako dalje, ali ja sam nekako imam više porodice trenutno u Lovranu, pa ti Ičićima, nego što imam u Beogradu. Pošto sam i braća, jedan brat mi je u Beogradu od tetke, a drugi u Barceloni, mislim. Ovamo imam njih 15, ono, oko Opatije.
I onda za mene je bilo neprihvatljivo da idem u taj rat. Zaista, mislim, besmislen potpuno. Naravno, za mog Čaleta. Čale onda otišao u Ameriku negde 91. a ja sam otišao na Kipar. Sa idejom da ću posle 6 meseci i godinu dana, kad Čale završi papire, da odem u Ameriku i onda da se Keva eventualno pridruži i tako dalje, su njihovi odnosi ta već bili narušeni. Međutim, kako god, ja sam kraj ostao na Kipru 2,5-3 godine, možda čak i 3,5 godine, se ni ne sjećam. I tako smo nekako prošli tu priču. 95. sam se vratio u Beograd, 96. uleteo studentski protest i to je to. Kako je bilo na Kipru? Pa na Kipru je bilo ono ozbiljno odrastanje. Ako nisam išao u vojsku, u smislu vojske, jel? Na Kipru sam prošao neku drugu vrstu vojske, neku drill života u stvari. Ja sam na Kipar otišao, znaš, moje prvo večer na Kipru nikad zaboraviti neću. Došao sam sletali smo u Larnaku, neki vozač me dovezao do apartmana naših prijatelja koji su imali apartman na Kipru. Ušao sam u taj prelepi stan i sve je bilo pod čaševima, belim čaševima. Ja u tom trenutku imam 17-18, u stvari nepunih 18 godina, napunio sam 18 godina mjesec dana iza toga. I onako bilo je wow. A ja imam M1 Korg ispod miške, jer kao će budem muzični, što mi drugo ne interesuje, i bez Korga i moga Atarija nisam išao nigde. Znači imam M1 Korg i moga Atarija i imam kofer. I onda posle nekog vrlo kratkog perioda shvatiš da sad nema više mama, tata, ti se mora početi da radiš. S obzirom da sam trenirao tenis i da sam imao priču, dobro znanje i svega toga, i da je to na Kipru bilo deficitarno, vrlo brzo sam počeo se baviti time da dajem časove tenisa pre svega Srbima, onda i Rusima, onda i kogod je hteo. I u jednom momentu sam stvarimo jako puno klijenata i radio sam po hotelima, po klubovima i sve je to išlo onako priča dobro. I onda sam dobio čujnu ponudu od Keve da ili počnem da studiram ili sam skinuto ono sa bilo kakve pomoći da ono neće da više ono si ti svoj čovjek, radi i to je to. Ja kakav sam tvrdoglav, naravno, rekao sam ja neću studiram, ja sam muzičar. I počeo sam da radim i prijatno sam neki 3 meseca nisam bio u kontaktu s Kevom. Naravno, je sve to monitoringovala sa preko prijatelja i tako dalje, ali Čale bio u Americi, nije imao pojma, ono, nije mogao da dopre šta se događa, pa ono zao Kevu, Kevu se štavala, to je bila cela akcija. A ja sam onda, pošto sam ostao i bez te opcije da mi Keva plaća stan, počeo da radim i paralelno kao konobar, pa onda barman, pa onda menadžer u Victorian House u Limassolu. Tako da sam od, ne znam, 6 do 9 držao časove tenisa i do 10, dok je sunce još dozvoljavalo. Pa onda popodne uradim 2-3 časa, pa onda odim na posao, pa radim uveče, pa onda opet i tako u krug. I to je trajalo, boga mi, skoro sve vreme mog bistovanja na Kipru, borovenja na Kipru. A onda sam između ostalo godinu dana pred odlazak konačno počeo da sviram. Možda i više, možda i 2 godine, nije ni bitno. I svirao sam po kafićima, pubovima, čak i restoranima. Moj omiljeno mesto za sviranje je bio jedan italijanski restoran, jer obožavam italijansku hranu. I onda je slatka priča, prvo večer meni donesu tanjir špagetu, ja to pojedem vrlo lagano i idem na dugi blok. Drugo večer donesu mesi pojačeni tanjir špagetu, ja to pojedem vrlo lagano i pritom, pazi, radim 3 posla u tom trenutku i potpuno je logično da mogu da pojedem šta god staviš ispred mene, jer ono, nivici sam opstanka, što bi rekli. I naravno, to 3., 4. večer ovih svetka perioda, ja sam kapacitet. I jednog dana mi iznesu oko jedan oval špageta i ja počnem da jedem i provalim kuvare koji su oko otvorili malo od kuhinje vrata i gledaju, ako ti dvojica stoje i gledaju šta će da se dogodi. Naravno, pojao sam tanji špageta ovako nizam trepno i to mi je bilo baš ono slatko i dobra ekipa bilo u tom restoranu. A onda sam počeo svirati za Ujedinjene nacije, odnosno za bend koji je svirao po kako se to kaže, prijemimo događaj. Ne, nego ovo za vojnike Ujedinjenih nacija koji su bili između Turaka i Grka tamo na Kipru. I to je bio jedan dobar period, tu je počeo da se ozbiljnije zarađuje od muzike i onda sam ja na momentu odlučio da snimim prvu ploču. Tako što sam svu svoju lovu koju sam zaradio na Kipru uložio u tu ploču inteligentno.
Nažalost, kad sam završio tu ploču, menadžerka koja me vodila i koja je nameravala da me proda u Nemačkoj za neku izdavačku kuću, nisam ni bitno, je doživjela srčani udar i postavio nam srcepalajuće pismo da se povlači iz posla, da zdravlje to ne dozvoljava. Prebacila me drugom menadžeru koji me nije poznavao i naravno to je tako polako otišlo. Moj album je bio na engleskom. To je već 96. godina, na primjer. 96. godina. Tako da je taj album ostao neobjavljen na hard disku. A sve što sam ja zaradio na Kipru je bilo u njemu. Počeli smo iz početka, što bi rekli. I tad su se već negde stvorili uslovi da se vratiš. Pa da, ja sam se praktično sa snimanjem tih albuma vratio u Beograd i sa Miško Plavim i Markom Milovovićem, nekadašnjim bubnjarom EKV-a, snimio taj album koji se na kraju nije ni objavio. Međutim, ja sam se tu počeo da se pojavljujem po medijima i tako dalje. I onda su u nekom momentu sa ekipom iz Mangus benda tadašnjeg počeo da radim novi album koji je poznat javnosti, a to je onaj Funky Groove i mislim se album zvao Inspiracija, recimo. I sa tim sam u stvari počeo da radim što sam najviše želeo da radim u životu, to je da budem muzičar. To je bilo 2000-te, recimo, isto nešto juni mesec. I taj album je donao, je bio prvo šok za tadašnju situaciju muzičku i kulturnu u Srbiji, jer niko ništa slično tome nije radio. Meni je bilo jako nezgodno pevanje na srpskom, jer sam pevao funk koji na srpskom nije baš lako pevati, prelomiti, nemamo tu mekoću koju engleski pruža. Međutim, napravio veliki uspeh i taj Funky Groove i Princeza iza toga i onda ono finalno Ludi grad koji je bio jedan jako uspeli spot. Ispred radijskog tunela. A da, to je bio spektakl organizacija. Ne, morat ćeš da ispričaš da nešto o tome, zato što ja to, meni ta slika je i dalje prva asocijacija kad neko tebe pomene. Pa kao čovjek je, kako je čovjek snimio noć ispred radijskog tunela? Prvo je bila ideja da zaustavimo neku, da napravimo snimanje spota na nekoj raskrsnici na Dorćolu. I onda sam ja zaključio da je to neće dovoljno dođe, ni da kao raskrsnica doći, možda neće biti nikog, ništa nismo uradili, mislim. I onda je neko trenutku neko iz ekipe dao fenomenalnu ideju da se to uradi ispred radijskog tunela, čime sam ja naravno oduševio. I onda smo angažovali 20 manekinki preko Neše Klika, koji nam je mlade ove manekinke poslao, koji izgledaju prilično obično, preko dana kad išu farmerkama, majicama, to je sve cool, jer kod su tu šetali i skočili. Organizovali smo dva automobila na Zelenom vencu, dva automobila su bile kod borbe i dva automobila su bile kod bivšeg Balkana i na znak Motorola su svi krenuli, polako su vozili, jedan pored drugog, tako da kad dođe to crveno svetlo gde mi treba da izletimo, oni kao stanu, otvore haube, kao pokvario se auto i naprave, daju nam tih par minuta da mi možemo što da istrčimo na raskrsnicu. Još jedini problem je bio što je na raskrsnici bio neki auto policijski, a to smo rešili tako što je moja drugarica Mira Tomić otišla kod načelnika policije sa ozbiljnim dekoltevom i rekla mi da mi snimam studentski film na ovoj kod Trajskog tunela. I ovo je lupio pečet. Mira carica, Mira je prodavala, on Mira kad se pojavi, savaši što hoćeš. I onda smo tako za tih 20 devojaka i još 20 prijatelja po tim kolima uspeli da u jednom momentu zustavimo taj saobraćaj da bi mi uspeli svi da istrčimo sa sve instrumente. Imali smo ekipu koja iznosi instrumente, ozvučenje i tako dalje. I imali smo jako puno kamere. Smo znali da ćemo imati jednu, možda dve, možda tri puta da ponovimo numeru, ali nećemo moći da snimamo sad ono tri sata tu, razumeš? Međutim, mi smo toliko zakrčili taj saobraćaj da je, na primjer, jedna novinarka ostala, iako sam joj rekao, nemoj da kasniš slučajno, tad i tad će to da se dogodi, znači nemoj da kasniš. I žena je naravno zakasnila i ostala u tunelu celo snimljenje spota, mislim. Koliko sati je to sve bilo? To je bila nedelja, bili smo dobri, znači nedelja, nismo baš u petak to radili. U nedelju je bilo preko dana, nešto neću. Ne znam, zaista ne znam koliko sati bilo, ili bilo u sred dana, na primjer. I ono, napisamo, ozbiljan haos smo napravili realno. Imali smo jednu kameru gore na krovu, imali smo 5-6 kameramana koji su šetali sa nama tu, to je haosu, a imali smo kameramane koji su, jedan je bio u tunelu i onda je prolazio prvo automobila i ovako slikao da ga neko ne bi roknuo, razumeš?
Tako da ovaj, morali smo sa puno kamera to da radimo, nismo znali koliko će vremena to da traje. Mi smo uspeli da opstanemo 25-6 minuta unutra, što je već 4-5 puštanja pesme. Imali smo toliko materijala da smo mogli da napravimo 16 verzija spotova. I verovatno da danas to uradim, verovatno bi radio 10 različitih verzija spotova, bi to bilo viralno da ljudi vide šta se sve izdogađalo u tih 25 minuta. Ili bi napravio čitavih 25 minuta bi izmontirao ono, pa znaš da bude kao... Behind the scenes. Da, da, da. Dobro, mislim, u današnje vreme i snimiti nešto je mnogo jednostavnije i nisu više toliko kabaste ni kamere i možeš da staviš negde neki GoPro i nekim dronom da snimiš. Ali mislim da je malo teže zatvoriti terazijski dom. Mada sa takvom organizacijom da. Deluje danas kao da je moguće. Da. Kakav je osjećaj bio? Znači, ja se sećam tog perioda, ja sam dosta mlađi, ali sećam se tog nekog perioda kada je taj album izašao i on je bio lepo prihvaćen, bile su pozitivne reakcije, bio je prisutan u medijima, što je dosta bitno, jer je bio potpuno drugačiji, pa iako je bio manje prisutan, ti si ga ipak primetio jer je drugačiji od svega ostalog. Pa ja sam svesno izao za PGP zbog toga. Znači, meni je ideja, ja sam tada imao opciju ili PGP ili City. City mi nije bio blizak u tom kontekstu nekom i onda sam izao za PGP. Jedan od razloga je bio što sam znao da PGP nema ništa slično. Tad je PGP izdavao Zoricu, Prunciki i eventualno neke rockere, a ništa tog pop-funk fazona ništa nije postojalo. I znao sam da ću imati neki, ukoliko budem bio uporan kao što jesam, da ću imati neku ozbiljnu koju činu reklame koja će moći da se dogoditi. A kako je izgledalo uopšte dogovarati se sa jednim mastodontom od sistema i celom tom pričom tada? Pa Kemiš je bio tada direktor PGP-a. Vlada Grajić je bio, Vlada Grajić je sada, ja mislim, direktor PGP-a, a njegov otac je radio sa mojim čaletom u RTS-u, pa smo se tako poznavali, je bio urednik, na primjer. I Vlada kada je čuo, odmah je rekao, ovo je fenomenalno, ovo nemamo. I onda su bili pregovori sa PGP, onda sam ja shvatio nećemo dobiti dinara za to, ali sam insistirao da dobijemo marketinšku kampanju, da dobijemo plakate, da dobijemo sve što su mogli da tražimo. E onda je bila varijanta da nam oni rade dizajn omota i tako dalje, što kad sam shvatio ko to treba da radi, rekao sam ljudi, znači neće se dogodi. Tako da sam o svom trošku radio i fotografisanje i dizajn plakata i sve što smo mogli da sami uradimo, sve smo sami radili, samo njima dali gotovo da objave. I ali smo zaista dobili veliki prostor u medijima. Dobili smo veliki prostor u ovim medijima koji su bili pod RTS-om. Znaš, ono, utakmica, pa u sredu utakmice imaš parče i spota. Nije loše. A imali smo i prolazi i na Pinku, preko Boška pre svega, koji je tu bio ono, City, se zvala emisija. I Boška je to bilo jako interesantno. On je super lik, gradski lik i uspjeli smo zaista da napravimo ozbiljnu kampanju u medijima. Onda sam ja smislio posle dva meseca od izlaska Funky Groove-a turneju po Srbiji. Sa sve bendom, naravno, i sa sve ozvučenjem. I ta turneja je bila nešto 8 koncerata i potpuno suludo akcija. Kako ti kažem, znači ja sam se pojavio pre 3 meseca u Srbiji, znači niko ne zna, postojim uopšte, ja čovjek idem na turneju. To je bilo ono prilično interesantno. Da bi posle Ludog grada, kad se već podigla popularnost i kad su ljudi već skapirali i Princeza je bilo među vremenu, čini mi se da je bila druga pesma Princeza, na primjer, nisam siguran, napravili ozbiljnu turneju, što je za to vreme kad smo radili bila nemoguća misija. Znači, ja sam organizovao 24 koncerta u 24 mesta grada, kako god hoćeš. Išao sam sa celokupnim bendom, to je 9 ljudi, znači duvačka sekcija, to je bilo must. Išao sam sa ozvučenjem, rasvetom i ekipom koja je radila sve to. Tipa, mislim prošlu godinu dana od pojavljivanja mene u javnosti, u tom kontekstu. I onda smo, imali smo sponzora nekog koji nam je finansirao put, Prigat Sokovi, koji su bili toliko slatki da to je posljedna priča. I negdje smo prošli fantastično, pamtim koncerte u Leskovcu, u Vladičinom Hanu, a uošte Doli Jug Srbine se fantastično prihvatio,
Negde ovaj deo Užice, Bor, ta neka, da kažem, linija, onako, nije nešto prolazilo, u Vojvodini smo super prolazili, u Novom Sadu smo lepo prolazili. I kad se to sve završilo, ja sam shvatio da sam posle stravičnog napora i ozbiljne turneje za jednu Srbiju 24 grada, mislim, to retko ko radi, pogotovo u nizu, tako da odradi, u svojoj organizaciji, na prodaju karata, ja sam shvatio da sam posle toga zaradio polovnu vektu. Rekao sam, ovo je suludo. Ja samo mogu da kažem da mi je drago da je postojao plus. Da, da, postoje plus zbog prigata, su nam oni dali te sokove, pa smo onda prodavali te sokove, nekoj firmi smo prodali, nekoj firmi koja je radila puteve, smo prodali te sokove, pi živi, imali smo ceo tanker, vada, ne znam kako se to kaže, tanker, jel? Pa, recimo. Ne, nemam pojma, imali smo nešto, mnogo tih sokova, i onda smo to prodali nešto po nekoj niže ceni, pa smo kroz to praktično isplatili sve i ostao je neki kao profit u toj cijeloj priči, i ja sam kupio polovnu vektu, toga se sećam. I on shvatio da je to malo sudo i malo sam se tu povukao, međutim ljudi iz benda, u stvari ljudi koji su u stvari činili deo kreativnog tima MR, je taj MR, on se Miša Relić je, čine Vojno Dizdar, Dejan Momčilović i Miša Relić. Obično Miša Relić da neku ideju, neku nešto tu osvirano, klavir, gitara, šta god, neki vokalnu liniju, onda dođe Deki, napravi groove, napravi bubanj, bas, a onda dođe Vojno i rasturi sve što su mi smislili i sa tim Dekijevim groove-om i sa svojim virtuoznošću i zaista pretalentovan čovjek i dan danas se vidimo i fali mi sviranje sa njim. Napravimo neku finalnu varijantu pesme, onda ja na kraju dođem i iseckam tamo gde su presviravali i napravimo pop pesmu, pop funk, kako god dađeš. I onda su me njih dvojica nagovorili da u stvari odemo korak dalje. Ja sam rekao ok, ali ako radimo, radimo varijantu gde nam je cilj da uspemo u inostranstvu, i u Srbiji, i u Jugoslaviji, kako god, ali da uspemo u inostranstvu i da sviramo po festivalima po inostranstvu, jer baviti se funkom u Srbiji 2005. godine, potpuno sumanuto. Znači, danas, da je ova situacija danas, kao što je bila od 2005. godine, gde bi mi kraj bio? Ti danas imaš, pre svega, nevjerovatno koje čine festivala gde možeš da sviraš, 2005. nije bilo ničega, možda bio Exit. Exit je počeo. Jeste, okay, Exit je počeo na neko vreme, ali... Da, ali kao to je bilo to, ima si Exit i ništa više. Ti danas svaki grad ima svoj festival. Svaki region ima svoj festival u Srbiji. Gde ti možeš da nastupaš sa takvom muzikom. I ti danas, muzičari danas praktično žive od toga što od, ne znam, 1. maja do 15. septembra sviraju po festivalima. A ti festivali, pošto nema milion izvođača koji imaju neki kvalitet, nego imaš, ne znam, imaš jednog Marka Lewis, imaš jednog Van Gogha, imaš, ne znam, ničim izazvan, nešto, jako je malo tih kvalitetnih bendova. Ti onda kapiraš da ti 70% festivala ima 70% istog programa. I oni zaista sviraju celo to leto, sviraju te koncerte, još te ne moraju zimi da rade ne znam koliko koncerata, nego mogu da odsviraju Beograd, Novi Sad, ne znam, Kruševac, Niš i toliko o tome. Neke privatne žurke, neke privatne događaje, to je to. 2005. to nije postojalo i 2005. si morao sve da radiš na silu, na snagu, na upornost i tako dalje. I onda sam ih nagovorio i dogovorili smo se i radili taj album na engleskom, koji nažalost još uvijek nije izašao, što je stvarno, negde se osjećam krivim, a negde, ali znam zašto je to tako. Elem, ja sam uspeo preko nekih kontakata da dođem do Mike'a Nilsona, koji je bio producent Jamiroquai prva dva albuma. I onda sam dogovorio sa njim neko probno snimanje u Engleskoj. Mi smo radili stalno te matrice pesme u Beogradu. On je preslušavao, onda ja odem u Englesku, onda tu nešto s njim radim. To je trajalo jedno 6 meseci. I onda smo tih 50 i nešto pesma što smo mi napravili, odebrali 10 pesama koje ćemo kao snimiti za album. Čovjek je došao u Beograd, počelo je snimanje, sve je teklo super, dobili smo jako dobre uslove u tadašnjem jedinom SSL studiju u Beogradu, a to je studio televizije Pink, jer je Željko Mitrović tada kupio taj SSL 100 koji je bio wow u to vreme. I dalje je odličan 100, ali mislim u tom momentu nije bilo ništa približno tome. I snimali smo taj album, jedno 3 meseca, ne znam ja koliko sve to trajalo, da bi u jednom momentu on rekao kako je moment da napravimo pauzu
I da, da moram da poradim na tome kako izgovaram D i H, na primjer. I u stvari smo posle saznali da mu je žena zatrudnila, da je bila komplikovana trudnoća i da je ona tražio način kako da se iščupa i da bude ženu u tom periodu. Album je stajao i ono godinu, dve dana tako, mi smo čekali da se on vrati, čovjek se nije vratio. Na kraju se događa jako interesantna situacija. Ja mom prijatelju organizujem da Manu Kače mu svira na albumu. On radi neku instrumentalnu muziku i želja mu bila da Manu Kače svira kod njega na albumu. I pošto sam ja blizak sa Manu Kačeom, ja mu kažem ovaj prijatelj smira, on prihvati da dođe i dođe čovjek, krene da snimi taj album i na pola snimanja kaže, šta je sa tvojim projektom? Ja mu kažem, nismo završili, takva je takva situacija, ovo je otišao, nemamo producenta, vidjet ćemo šta ćemo da radimo i pare su problem, već smo tad ono potrošili dosta para na sve to. I on kaže, čekaj sekundu. Uzme telefon i počne da priča sa nekim. I kaže mu, slušaj, moj prijatelj treba završi album, završi mi to. I da mi telefon i kaže, Kiper. Kiper je Stingo producent. Ja, dobar dan, da, jeste ja, da, gde da dođem? Mogu da dođem. Izašao se razgovor. I sad, da skratim priču, par meseci za toga se ima zakazano snimanje u Engleskoj, u Farmathu, pored Londona, probno snimanje u njegovom studiju. Otišao sam tamo, čovjek koji je bilo sve korektno što smo uradili, čak je bio oduševljen svirkom, pre svega, koji smo, time što smo svirali u stvari, i zakazali smo snimanje i od toga, od tog momenta kreće neke nevjerojatne stvari da se događaju. Znači, producent nam je, producent snimanja nam je bio Mike Nielsen, koji je radio Jimmy Quiet i još dosta poznatih izvođača. Producent albuma na kraju je Mark Eldridge Kiper, Stingo producent. A kako dođemo do problema u snimanju u Engleskoj, tako neki deo Stingovog benda uleće da završi. To, i sad, situacija je potpuno nadrijana, ja tog čoveka nisam, ja sam tog čoveka upravo upoznao, znači znam čoveka 3 meseca ono u životu. Ok, Manu i ja imamo neku dugu priču i tako dalje, to je neki drugi odnos, ali očigledno da je tu Manu imao ozbiljnu kontrolu nad celom situacijom, jer, na primjer, mi sad dođemo u situaciju, on kaže, ne sviđu mi se ovi prateći vokali, moram svima druge prateći vokale. Ja sam sam u Londonu, bend je u Beogradu. Ja kažem, pa dobro, šta ćemo sad? Kažem, pa ćemo to rešiti. Sam idu, Dona, gde ste? Dođite oko mene, kad možete, tad može, dobro. Dolaze Stingo i prateći vokali i pevaju Miše Reliću. Album. Ne znam, onda je bila varijanta da radimo neku pesmu i ja kažem, ja, kako bi ovde volao sad prsti Dominik Milara kad bi se ovde pojavili, ono, Shape of my heart, fazo nešto. Jebate, odlična ideja. Dom, gde si? Sad kreće njihov neki razgovor. Slušaj, kao, aha, u Toskaj, dobro. Ne, e, slušaj, ne radite ništa. Ovaj, te mi završiš nešto, šaljim ti na mail. I on mu pošalje pesmu i ovaj posle 2 dana pošalje nazad snimljenu gitaru. I to je jedan od najšokantnijih razgovora za mene bio mi dobijamo nazad predlog Dominika kako to treba da zvuči. Sad ja slušam, a ono sine kao da je Santana uletao u pesmu gde Santana ne treba da bude. Znači Dom je istripao neki taj sound i to kao neka svirka. I sad jebate, kako da mu kažem da mi se ne sviđa šta je svirao Dominik Miller? Mislim, potpuno nemoguća pozicija, razumeš. I sad on kao, pa dobro, kao šta misliš? Pa ja sam to malo drugačije mislio. Ma da bre, jede ga on opet izipao da je Santana, sad ću da ga zovem. I okrene Miller i kaže, ej sine, pa smo reki ono, akustaraš, šta s tim Santana, daj molim te ono, snimi to akustaraš, me zajebaš. Paf, telefon je rekao, ja, jebate. Ovo je kraj, izgubio sam Dominik Millera 100%, neće biti na bumu. Međutim, naravno, oni su mnogo dobri drugari i ovo je to snimio, tako da imam i Dominik Millera na bumu. Onda je bila neka bas gitara da se promenio, da rekao, ej, imam strašnu bas gitaru za tebe, koji svira sa, ovaj, sa ovim, kako se zove, bre, sad imamo koncert u Puli, Robbie Williams, Yolanda Charles, idemo u kola, idemo sutra u London. Odlazimo u London, ulazimo u kuću te devojke, žene, prolazimo kroz kuću, ulazimo u dvorište i sad u dvorište je sazidan mali studio koji je bukvalno ono sobica koja je zvučno ono spremljena, ima 5 pojačala, 6 bas gitara i ona kaže kakav sound hoćete. Ja kažem pa ajde čujemo pesmu pa da popričamo o tome, ona pusti pesmu i ja kažem najbolje ovo pojačalo i ova gitara, mada možda može i ova gitara i to tako izgleda. Tako da sam i ona cvirala 2 pesme gde se Kiperu nije sviđao ovaj bas.
Sve u svemu, taj čovjek je rešavao magičnim štapićem sve što se nas događalo i na kraju smo snimili taj album. Bila je jedna fantastična scena. Kiper je u ekstazi, već sad završavamo poslednju pesmu Dirty Deed i u ekstazi dolazimo kući, uzimamo njegovu ženu, idemo na klopu, veselja, gotovo, snimili smo sve, fenomenalno. I ja treba da putujem preko sutra. Što znači da mi sutra imamo jedan dan vremena da spakujemo sve što smo snimili, da dobro obeležimo sve, da ne bude iznenađenje, jer miks radimo u Beogradu. I dolazimo do Dirty Deeda koji smo mi fantastično otpevali taj dan i ubeđeni da je sve bilo fenomenalno. Međutim, sve vreme smo nešto pijuckali kao zadnji dan, pesme funk, više dranje nego što je pevanje. Znači, nije nešto sad tu, ne znam kako, zahtevno, vokalno. Kiper pušta. Nije to taj tek. Nije to taj tek. Ma nemoguće. I mi pustimo tipa 10 tekova, 12 tekova, ne zna se šta je gore. Da li je gore što ovo je urla sa druge strane ili što sam ja potpuno u nekom svom filmu, nema veze s muzikom. Znači, katastrofa. Ja još jebate, imamo još par sati, ti sad ovo moraš da snimiš, mislim, ti sad da putuješ. I tako smo tu pesmu u stvari snimili ono, u sat vremena, znači moralo da snimi praćivo, ali sve smo odradili u sat vremena. I tu smo Kiper i ja ono, se baš zbrižili i dan danas me zove telefonom i zeza me, kaže, ako ovako nastaviš, ja ću završiti u wheelchairs, a ti još uvijek nećeš objaviti album. A što ga neće objaviti? Pa došla je 2000 i kad sam završio, to je bila 2010. Kiper došao u Beograd, napravimo žulku i neku svirku baš na Kališ u letnjem klubu. I kad je to završilo, ja sam bio nekoj prekretnici. Bite Fart Kafe je postao posao, više nije bilo igranje koje je bilo 2001. 2003. 2005. nego smo sadić imali firmu, imali smo zaposlene, imali smo neku odgovornost, imali smo neku poziciju u gradu kao gradski kultni klub. A s druge strane sam imao ploču koju sam uložio sve pare koje sam zaradio u životu. Opet. I koji je fantastičan album, ali sam svestan da to u Srbiji nema ko da izda u tom momentu. Pod jedan. Pod dva, i da neko hoće da izda, ne može da mi isplati ni 10% onoga što smo uložili. Ono što sam uložio u stvari. Pod tri, za inostranstvo i neku ozbiljnu akciju u inostranstvu treba neko ozbiljno vreme da bi se to, jel, pokrenulo i tako dalje i tako dalje. A ja sam u tih 5 godina dogovaranja, snimanja, pauze, opet snimanja, završavanja svega toga i tako dalje, podigo taj biznis na taj nivo da sam morao da razmišljam da ću da se bavim nečim od čega živim, ja i moji zaposleni koji su sa mnom i ti bendovi i sve to što smo tamo napravili u starom Bitefu. Ili ću to da otpišem, jer ne mogu da budem na 200 u tom momentu, više mora da budem više vremena u inostranstvu nego u Beogradu da bi to moglo da funkcioniše. I da se bavim muzikom, znači treba da taj neki pop, funk, disco, kako god ćeš da nazoveš, u momentu kad se to ni u svetu ne svira, to je bilo, znači Bruno Mars je vratio tu priču 10 godina kasnije, 7-8 godina kasnije. I onda sam u vaganju toga shvatio da sam ja sam u svemu tome, jer vojno i deke mi pomažu i učestvovali su maksimalno u snimanju. I mi jesmo bend, ali u tom bendu sam ja pevač, menadžer, financijer, organizator, a najmanje u stvari pevač, ja sam sve ovo ostalo moram da odredim da bi došao u situaciju što je pevam. I ja donosim odluku da to stavim onako sa strane, dok ne dođe pravi trenutak. I počinjem da se nastavljam da se bavim Bite Fart Cafeom kao nečime od čega živim, čega sam napravio nešto ozbiljno i tako dalje. Da me pitaš da li bi sad to opet uradio, sa ovim znanjem trenutne situacije u Srbiji što se tiče muzičara i muzike, verujem da ne. Jer da sam izdao taj album 2010. i da sam onda 2012. izdao još neki album, ja verujem da bi bio u situaciji da upravo to radim, da sviram 4-5 meseci leti festivale, da zimi odsviram kad treba, gde treba i tako dalje i živeo bi mnogo opuštenije i mnogo relaksiranije, radio bi ono što sam najviše volao da radim. Jer volao sam i studio, volao sam i te nastupe. Znaš, taj put u kombiju sa bendom,
to je komedija, ono, ko to ne doživi, ne zna šta je dobro zezanje, šta je opuštenost i šta je rasulo mozga i ko je to dobar vibe. Bez obzira što se lomi kičma, bez obzira što to je naporno, mislim, mi kad smo radili tu turneju 2005-2006, znaš, ti putuješ Beograd, pa ne znam, sad lupit ću Kragujevac, pa se vratiš za Beograd, pa onda Kruševac, pa se vratiš za Beograd, ili eventualno uspiješ da prespavaš negde ako imaš para, ako je previše blizu, glupo je da sad ćeš pede, a to je svaki dan vožnja, svaki dan tonske probe, svaki dan se nešto događalo. Ja sam 3 dana nedeljno bio u marketinškoj kampanji po tim gradovima, ja i Sanja moja, Čanković, tadašnja Čanković, današnja Marić, koja mi je bila desna ruka u toj celoj priči. Sanja i ja odadimo ta 3 dana marketinšku kampanju po tim gradovima, pa se vratim u Beograd, onda ja uđem u kombi i idem sa bendom da sviram 3 dana, a Sanjica ili sa nama, ili je u klubu, jer neko mora da ostane u klubu da stvari funkcioniš. I tako smo živjeli 3,5 meseca. Mislim, na to neodrživo, bukvalno, ali stvarno sve čega se sećamo s tog perioda je najlepše moguće. Bez obzira na sve probleme sa haos kroz koje ti prolaziš kao neko ko se bavi muzikom u Srbiji. Danas sa ovom situacijom sa festivalima je vratno drugačije do notoga. A kaži mi, kako je uopšte nastao Bite Fart Cafe? I kad tačno je nastao? Bite Fart Cafe je nastao 2001. godine s tim što je počeo da radi, recimo, bez mene i bez nas u maju mesecu, čini mi se. I onda sam ja u nekom trenutku u avgustu, septembru sa našim pratećim vokalom Mirom Pašćem došao na piće u Bitef, jer je moj drug bio menadžer lokala i nije bilo nikog unutra. Znači, sedeo je Igor Majević, sedeo je Prele, Srđan Prelić koji je bio vlasnik Staro Bitefa, prvi vlasnik Staro Bitefa, posle Miloševića Marije, i još par drugara za istim stolom, i ja sam ušao unutra i rekao, ljudi, šta se događa, i seli smo sa njima i popijemo drugo, treće pitanje, i ja mu kažem, treba bi da promeniš ovo, ono, tamo, vamo, i on kaže, ja imam ozbiljan biznis, bavio se kompjuterima čovjek, i ti zainteresovan da preuzmeš klub. Sad, ja u tom trenutku sam upravo završio onih prvih 8 koncerta kojima sam ti pričao. Imam Sanjicu koju ne bi da otpustim, koja mi treba, koju bi zaposlio za stalno, jer je fantastičan radnik i prijatelj i jedan divna osoba. I ja prihvatam da preuzmem da radim marketing i program za klub. Tako je nastao Bite Fart Cafe. 9. novembra ja zakazujem otvaranje Bite Fart Cafe, a pre toga radimo 2 nedelje kampanju na crvenim flyerima na kome piše Beograd je Bite Fart Cafe samo vaš. Još uvijek imam taj flyer. I, pošto kao vraćen od Marije Milošića te priče, i zaista napravimo u roku 3 meseca od jednog potpuno mrtvog prostora, napravimo najpopularnije mesto u gradu u tom trenutku. Znači, kod nas su bili redovi za ulazak u Bitev. Zimski. Stari. I mi smo radili utorak, sreda, četvrtak, petak, subota, nedelja, što je danas nezamislivo za bilo koji klub u gradu. Ok, bili smo relativno mali klub, primali smo 200 ljudi, 250 ljudi, i bili smo jedan od 5 klubova u gradu u tom trenutku, a jedan od 3 urbanih klubova u gradu u tom trenutku, tako da je vratno to sve olakšalo. Nismo imali bendove, mislim, sve je to bilo navrat nanos. Ja sam, sećam se, pisao imali smo neke flajere koje smo delili muzičarima, ono, po jazz festivalu, javite se koji imate benda, svirajte u Bitefu. Tako smo došli do prvih velikih zvezda Bitef Fart Cafe, a to je Mile Ćopezo band. I oni su slali razne diskove, pa smo to preslušavali, pa sam ja birao ko mislim da može da svira u Bitefu, ko ne može i tako. Tako je počela stvar u stvari. E, onda je 2 godine kasnije Prele rekao da on sebe ne vidi u tom poslu i pitao da li bi ti otkupio njegov udeo, što bi rekli. Ja sam rekao da. Prvo sve što bio partner pola-pola u 2. godini, pa u 3. godini sam otkupio njegov deo. I onda smo napravili veliko renoviranje kluba i tu negde 2004. 2005. počeo taj finalni rise, ono, Bitefa, koji od 2005. do 2010. Bio nevjerojatno dobro organizovano za ono vreme. Imali smo odvojeno marketing, odvojeno organizaciju, sve je nekako bilo skockano i radili smo zaista 5 dana nedeljno. Mi smo, u početku smo radili utorkom klasiku,
nedeljom jazz, sredom je bilo nešto, program koji se zvao Kulturni čarter. A Kulturni čarter smo organizovali uz pomoć jedne žene iz Slavice Hinić, iz Bitve teatra, koja je dala ideju, pošto ona sarađuje sa ambasadama, da se svake srede neka ambasada predstavi. A predstavlja se kroz malo klope, malo nekog muzičkog programa, malo video. I to je bio program koji je ono... Pogotovo, tad smo krenuli trbušni ples, pošto smo imali par nekih ono zemalja tipa Turska, jel? Koja je među ostalo poslala trbušne plesačice i to ljudima je bilo fascinantno. I mi smo bili sredom krcati. A utorak i nedelju i četvrtak smo izabrali da stavimo neki najteži program, jer je tim danima kod Mare Milošića svirali neki najstrašniji narodnjaci. I onda smo imali situaciju da je svirao, mislim da se svirao baš Intermezzo kvartet, utorkom, tipa 20-30 ljudi u lokalu, znači besmislen program, suicidan program, ali program, kako sam to zvao, dekontaminacija. I onda dođu ti neki likovi i kao poroče to, flašate to, neke ribe, to kao sve. Međutim, vrlo brzo skapiraju da je to stvarno klasična muzika, četiri devojke ono, na bini sviraju klasiku i ono, šokirani odu. I onda se pročuli po gradu da je Bitev sada potpuno druga priča i oni su prijenosno su te ljudi prestali da dolaze, a počeli su dolaze Beograđani još te ljudi koji vode dobru muziku i taj neki urbani fazon i tako dalje. To je bila taktika. E sad, šta se desilo na tom prelasku, odnosno, kada se otvorila mogućnost za novi klub? Drugačije, veće je, kompleksnije je, radiš od nule, manje improvizacije, već imaš iskustvo, znaš šta negde funkcioniše, šta ti treba, ali ulaziš u prostor koji je ono, potpuno drugačiji. Postoji par stvari koje sam radio instinktivno na licu mesta i znao sam što, ono, bio sam siguran u to. Jedna stvar je bila kada smo napravili program za prvi Bitev, utorak, sreća, do petak, subota, nedelje. To je urađeno sa dve nedelje. Mislim, 100% siguran u to. A druga stvar koja sam bio 100% siguran je kad sam ušao u prostor sadašnjeg Bitev Art Cafe, velikog Bitev Art Cafe-a, koji je bio skroz u betonu, bio je šank od 7 metara koji je praktično ulazio u srce kluba i vraćao se nazad. Bili su betonski spreji sa desne strane, bila je ogromna galerija koja je praktično pola kluba i bilo u situaciji kao u starom Bitevu što nekad bilo, ali duplo veće sve. I kad sam ušao unutra, bukvalno sam vidio današnji klub. Koliko god to sumanuto i prepotentno zvučalo, zaista je bilo tako. I onda sam doveo Đuru, moju desnu ruku, i Tijanu, moju tadašnju devojku, a ne samo devojku, nego i koleginicu koja je vodila marketing, PR i tako dalje, i tako dalje. I kad sam im ispričao šta ja nameravam to da uradim, rušimo ove separe, tu idu ovakve separe, precrtamo Bitev, ali pravimo ovde separe sa strane, tamo ide tonac, ovde otvaramo prozore, rušimo obe galerije. Đure je bukvalno kleko na pod i rekao, molim te, nemoj to da radiš. Molim te, tolike godine smo se borili da opstane Bitev, molim te, ono, upropastit ćeš sve. A ja sam znao da sam poljubio zid sa starim Bitevom. Znaš, došli smo do momenta da više ne može bolje. Ne možemo više. Ne možeš ti da dovedeš sa... Ti možeš da nasliš sa cover bendovima još ne znam koliko. Možeš da menjaš te cover bendove donekle, jer kvalitet bendova koji sviraju Bitevu je toliko visok da... Nemam baš neki izbor. Baš nemaš izbor. Imaš 6-7 bendova maks i svake dve godine se pojaviš neki bend ili 3 godine se pojaviš neki bend i to je to. A visoki su standardi. I nisam mogao da razmišljam o tome da ću u starom Bitevu raditi koncerte koje smo kasnije radili u ovom novom Bitevu. Ja sam znao da ću ili Bitev pući, u smislu Sorozeće se prestaće od više dolaze, smoriće su kluba od prostora i tako dalje, i tako dalje. Pritom nemamo parking u tom starom Bitevu. Sad je već konkurencija 3 puta veća nego ranije. Pojavio se Branko koji je uzao naš program i tako dalje. Tako. Mnogo klubova se pojavilo. I ja sam znao da nešto moram da promenim. I Tijena i ja smo dugo razmišljali šta će to da bude, gde će to da bude. I onda se dogodila ta vožnja pored tadašnjeg plana B. Ja sam
se spuštao niz ulicom od gore od Bogoslovije, video klub, video da je zatvoren, zvao neku prijatelja koje poznaju ljudi na opštini, našli smo koji je vlasnik kluba u tom trenutku, u roku od 3 meseca vrlo čudnih pregovora iz Sonička ima neke sumanute sume, na što ja nisam mogao ni hteo da prihvatim, jer nismo imali taj novac. Onda smo na kraju uspeli da, pošto nešto dugovali rentu, pa stoje su svašta, prebilo se nešto njihovo, praktično sada ustanova kulture je vlasnik ventilacije, a ovi su time prebili dugove za rentu i sad su svi čisti i sve je to urađeno onako kako treba da urađeno. Znao sam nešto moram da uradim i taj potez mi definitivno bio odličan potez. Mi smo uspeli da radimo u starom klubu Viktora Bejlija, Raul Midona i Dalatu, Manu Kačea, i dogodio se Massimo Savić, jer je Vulo u nekom momentu zvao, ej, imamo rupu, hoćeš da svira Massimo u zimskom klubu. Ja kažem, hoću, ne znam kako će stano bi. Znači, to je 5 koncerta koje smo mi uspili da odradimo za 14 godina zimskog kluba, starog. Kad smo došli u novi klub, meni je jedina ideja bila da mi postanemo Rooney Scott, Blue Note, Beograda, Srbije, regiona, i tad se pojavila ta ideja o muzikologiju koja je smislio u februaru mesecu 2014. da u junu mesecu radimo četvorodnevni festival na Kalemegdanu. Recimo da Tića i Marijana nisu bile oduševljene idejom, bili su pretnje ubistvom i tako dalje. Međutim, izgurao sam to i sa njih dve i sa Đurom i sa celom Rašom i celom tom našom ekipom i ocem Tonce koji ono mali mi nije riknuo na tamo, pošto on ima ozbiljno visok šećer i takvi stresovi mu baš i ne prijaju. Međutim, ja sam u roku od 2 meseca bukirao festival i krenula je kampanja i sve to, i sponzori su nešto uleteli i to, mi smo taj festival nekako uspeli da izvedemo. Tako da ta 3 događaja su bila ono, sad. A kaži mi, ceo taj koncept gde jedan klub, odnosno jedan brand, živi celu godinu. I živi pod istim imenom i, ok, uz povremene intervencije, ali živi sezonama, što ovde nije bio slučaj. Znači, vrlo je mali broj klubova koji su preživjeli više od 5 sezona pod istim brandingom. Znamo mnogo mesta koja su jeli ista ona od pre 15 godina, da su međuvremeno promenili 3 enterijera i 10 imena. Ovde imamo jednu potpuno drugačiju priču i imamo to da postoji zimski i letnji, postoje, da kažemo, 2 sezone sa različitim, na neki način, različitom nekom atmosferom, jer čim je pod otvorenim nebom, priča je drugačija. Na Kališ je čudo. Kako je došlo do toga i kao, kad je krenula priča sa Kališom, kako ste tamo koncipirali stvari, jer opet zahvalnije, drugačije prostor, nuditi više mogućnosti, ali ima i 1000 pomičnih tačaka koje u zatvorenom prostoru nemaš. Pa, u stvari je problem nastao kad sam ja 2005. 6. 7. godine, mi smo jako lepo radili tih godina. I shvatio sam da mi 1. juna, 15. juna, 10. juna, kako vreme već, odlučim, mi ostanemo bez osoblja. Jer celokupno osoblje nađe letnje poslove i sad 50% osoblja ostaje na tim nekim drugim poslovima, 34% se vrati, 10% su tu, ali možda i nisu tu i tako dalje. I mi svake godine iznova učimo osoblje poslu, navikavamo se na nove ljude, pravimo novi tim i mi taman to kad dođe opet leto, mi opet ostanemo bez pola ekipe i tako iz godine u godinu. I onda sam saznao da Pepe napušta tadašnji Basement se zvao, ja mislim. Basement napušta Kaleš, a ja sam kao mali 89. 90. živeo na Kalešu leti, mislim u klubu Zvezda tadašnjem. I zvao sam Pepe, a dogovorili smo se da on to napusti, da ja uđem unutra, i prihvatili su ovi iz Partizana to i tako je počelo. Počelo je praktično i sa idejom da ne izgubimo osoblje.
da zadržimo ekipu, da zadržimo publiku i da nemamo prazan hod od jun, juli, august, september, 4 meseca kad realno ne možemo da radimo u zimskom bitvu, jer je zimski bitv bio i pored za ono vreme dobre ventilacije, ipak kad je 30 stepeni napolje ne možeš da radiš unutra. Eto, to je ono... A šta si radio da... Po meni je greška, po meni je čak i greška što smo, a stalno smo to razmišljali da promenimo, to je neverovatno. Znači, mi smo na prelasku iz zimskog u letnji bitev imali ideju da letnji bitev zovemo drugačije. Neko potpuno neki, drugi ime kluba. Međutim, već je to neka ta ljubav prema bitev Art Cafe-u kao firme. To je porodična firma, znači, to su ljudi koji rade tu po 15-20 godina. Tijena je tamo već 16, valjda. Marijana je bila dobrih 10-12, Raša 21 godinu, Cule 21 godinu, Joca 21 godinu. Znaš, tu su ljudi koji kad odu, sad imamo čoveka koji je direktor jedne jako velike firme u Srbiji, ali dan danas bio je konobar kod nas, njegova žena je prala sudove kod nas, završili su fakultet, zaposlili su se, sve vreme su raduckali nešto kod nas, a sad je on postao direktor jedne jako velike firme, ali i dalje insistira, mislim insistira, i dalje nam on radi IT. Znači, jer kao bitev, znači, niko to, niko, nekako smo svi ostali zajedno i dalje. Možda imam, na prste jedne ruke mogu da nabrojim ljude koji nisu welcome to come back, ono, u priču, na bilo koji način. Nama dovozi kao stare gostese, dovozim stari konobari, dovozim stari barmeni i nekako uvek ta repriza novogodišnja se pojavi neki 10-15 ljudi koji nismo videli ne znam koliko, ali to su naši drugari, to su naše kolege i taj neki porodičan odnos postoji. Tako da svaki put smo pokušali da promeni ime, pa kad smo otvorili novi klub, pa mi smo imali 360 ideja kako da se zove taj novi klub, da bi se na kraju nazvao novi Bite Fart Kafe. Znaš kad ti nešto ne da to ono. Ok, tu je bilo malo i frka, izlazimo iz Bitev teatra, imamo firmu koja se zove jedna reč, Bite Fart Kafe, zaštićena reč i tako dalje, tako dalje, ali bile frka, napuštamo ovo, sad prelazimo vamo, sad ako nazovemo drugo ime, a ono tamo ostane Bite Fart Kafe, smo mi zadržali prvih 4 godine ili 5 godina, smo imali još uvek zimski Bitev koji je umeđu vremenu promenio ime, postoje Soul Society. Ako tamo ostavimo Bitev Fart Kafe, onda većina publike ostaje tamo, a mi otvaramo ogroman klub gde nam treba masa, jer Bitev prima 400 ljudi. Govori za neku klubsku večer. Nije mali broj ljudi. I onda sam rekao, najlakše nam je da se zovemo Bitev Fart Kafe i hoće naša publika makar doći da overi taj Bitev Fart Kafe. To je veliki broj ljudi. I tako smo i radili na kraju i u tom nekom inicijalnom momentu je to bila dobra ideja. E sad opet sa neke, ono, sa neke distance sad kad gledam da li bi bilo bolje da smo promenili ime, ne znam. Ali je činjenica smo mi Bitev Fart Kafe, Bitev Fart Kafe, Bitev Fart Kafe, Bitev Fart Kafe i on se dogodio Soul Society da ne bi imali 2 Bitev Fart Kafe u istom momentu. Naravno da je publika prvih 2-3 godine dolazila na koncerte u zimski stari Bitev umjesto novi Bitev i nisu ni znali da postoji novi Bitev. I pored kampanje koja je bila prilično ozbiljna kad smo prelazili iz kluba u klub. Vidi, ja se sjećam jednog perioda kada je tek počela cela priča sa Sava Malom. Kad sam ja prvi put dobio poziv da dođem negde, da dođem na neki događaj u KC Grad. Ja sam naravno otišao u Kulturnog centra Beograda. Ja, jasno, jasno. Ovde nema nikog. Da. A gde si ti? Evo, parkirao sam se na Obiliću i došeto sam. Zašto bi se parkirao na Obiliću? Pa gde drugo da se parkiram, došao sam ispred Kulturnog centra Beograda. Ne, brate, kao nije to isto. A mi danas imamo to, verujem. Više od 10 godina. Evo, biće, sad je 9 godina novog Bitefa, sorry, biće 9 godina novog Bitefa za par meseci, 9. novembra, ne, 30. oktobra, tako nešto. A mi danas nam se dogodi da naši stari gosti, koji su, ne znam, nekada izlazili u Bitef i sad, posle ne znam koliko godina su dogovorili da opet izađu, pola ih je odišlo vamo, pola je došlo vamo. A vidi, ja znam ljude koji su otišli i kad se vrate par puta godišnje, pitaju za neka mesta koja više ne postoje. Da. Restorane i slične stvari. Da, da. Ali njihov ono gut feeling je da oni odu tamo. I onda shvate da sad tu zgrada. Znaš, kao nema više da, da. Nekog restorana u kome smo volili da se setimo. Ja mislim da smo mi sve ove godine opstali zato što sam prvo zbog tog odnosa prema klubu kao nekoj porodičnoj priči.
Drugo, zbog velike upornosti kad je program u pitanju. Ja kažem često da sam je najveći problem moje firme. Jer moja tvrdoglavost kod izbora programa je ponekad zapanjujuća i moje insistiranje na nekim stvarima je stvarno da me neko prebije ono, u ekipi, da me uhvate Tijena i Raša i da me roknu. Ne bili polje zarađivali i tako dalje. Ali ja sam jednostavno nekako odlučio, kad smo već 21 godinu imali taj zakon, da tako kažem, da nema narodnjaka u klubu, da to neće biti ni na privatnim žurkama, ni na svadbama, ni na šta god. Kod nas idu rock svadbe, rock privatne žurke, ono, naši bendovi i tako dalje. Da je potpuno sumanuto posle 21 godine takvog rada sad otići u nešto što će ti doneti više para, naravno, i da otići u IDG, ne znam, ili bilo što tome slično. I nekako sam odlučio da bijem neku svoju, ono, svoju bitku sa svima ome što se danas događa u kulturi Srbije, jer nema ko. Mislim, ministarstvo se preterano ne angažuje oko toga. Ne vidim da se pruža neka podrška mladim izvođačima. Ne vidim da se neko tangira, što je najveći festival trenutno u Srbiji, pored Exita, naravno, IDG, Music Week. Ne vidim da se neko tangira, što je na Scorpionsima bilo u areni 7000 ljudi, a 30 matorih, a u areni bilo 30.000 klinaca na IDG Music Weeku. Tako da sam ja napravio neku svojevrsnu kulturnu, privatnu kulturnu ustanovu, gde radi neka ekipa koja tu provodi jako komunu. Mnogo vremena. Komunu, da, da, da. Pa, Demonja je, posle mi iskoristili to u kampanji, Demonja je dao najbolji opis Bite Fajensa. Rekao je, Bite Fajensa su paralelni Beograd. Ja sam nešto sedeli na nekom ručku i on jednom trenutku je rekao, šta si ti žališ? Klopaš Fajensu, znači nemaš bolje da jedeš, izlaziš u Bite Fajensa, ti odlučiš ko će svira u Bite Fart Cafeu, uvijek je dobra muzika, dolazite neki normalni ljudi, šta si ti žališ? Znaš ti, bre, gde mi sve sviramo? Moramo da sviramo, živimo od toga, jel? Ti čovječe živiš u paralelnom Beogradu. I zato mi sad uvijek imamo taj hashtag paralelni Beograd kad kačimo neke programe. Ima taj jedan moment, prvi put kad sam došao, opet sa Nebojšom, kako drugačije, imao sam neki osjećaj da smo mi najmlađi ljudi u klubu. Možda nismo bili, ali bilo je relativno malo ljudi koji su u tom trenutku bili u tim nekim ranim 20-im u kojima smo mi bili, 22, 3, 4 mm-hmm. godine. Međutim, sad, kad se pojavim, to je moja generacija. To su ti ljudi koji su od 30 do 45, 50, ali ta neka moja generacija koja sad ima 37, 8, mi smo dominantni. A nigde drugo u gradu ne možeš da nađeš da je ta ekipa dominantna publika, otprilike. Ja, to je utisak mnogih. Mi u gradu važimo za klub za stariju ekipu. Ali ja uopšte nemam tu percepciju. Da, u Separeima su starija ekipa, zato što su u Separeima uglavnom neki naši stari gosti, prijatelji, poznanici, poslovni partneri i tako dalje, onda su oni oko Bine, onda su oni najvidljiviji, onda ti kad sediš na Separeima preko puta vidiš mene, a ja vidim tebe i onda to, taj trip imamo. Međutim, pogotovo u ovom novom klubu je prilično šarenolika ekipa. Ja, ali imaš, nema i klinaca u onom smislu da vidiš klinca od 14-15 godina. A ne. Toga nema, ali recimo od 20 do, okay. do recimo, verovatno imamo od 20 do 50 godina posetu. Okej. Okay. Da. Okej. Okay. To za pojam Beograda to su sve stariji ljudi. Verovatno. Ja mislim još par klubova da je vrlo slična ekipa. Mislim da delimo, da na neki način delimo publiku sa Kućicom, delili smo publiku sa Mladostom, sa Radost. Da, okej, okay, naravno, da. Uošte Pepe i ja. Ali to su sve manje priče. Pa Mladost, Ludost, Radost, definitivno nije bila manja priča. Pa kad priča, mislim, složiš broj ljudi sve koji prolaze kroz te lokale u jednoj večeri je sigurno veći nego broj ljudi koji prolaze kroz Bitef. Ali su oni imali i taj moment manji su lokali, lokacije i svega, da su oni bili prolazna priča gde ti dođeš na neko vreme, pa odeš dalje. To je velika prednost, da. To je velika prednost, jer se tu grupisala ekipa Mladost, Ludost, Radost, Brankov, Tranzit,
kad se grad, još je par Benakiba, jel? Da. I tu si grupi sam bio i ovaj Hype i da, da, Martinez, pa ne znaš šta nije bilo. Ti može da izađeš u Sava Malu i gde god ne možeš da uđeš, uđeš neki sledeći lokal. I ti kad slično bitev, ti je negde. Ti kad odiš u bitev, prvo moraš da odeš na drugu stranu, znaš, bitev je ovde, mi smo na 2 km od trga. Ciljan. I ovi su na 2 km od trga, ali ovi su svi zajedno 2 km od trga, mi smo na suprotnoj strani. Ti kad odiš u bitev, dođeš u bitev da ostaneš od 11 do 3 i onda ko ima snage ide dalje, ko nema snage ide kući. Ti kad dođeš u Mladu sudost radost, promeniš 10 lokala za večer. Ajmo da se vratimo na Musicology, zato što je to opet jedna paralelna priča koja je, verujem, dodala ozbiljnu vrednost celom brendu. Iako, ok, postoji kao nezavisni brend, ali svima je, prvo i ono, estetikom i negde mislim čak i da piše da je powered by. Ali je, znaš, ja sam nakon 2 godine podcasta zapravo shvatio da mi nismo podcast koji se bavi preduzetništvom, nego mi pričamo priče ljudi koji vole sebe da komplikuju život. I ti, pa ima razlog zašto si ovde. Ali ja stvarno mislim da je to jedini način da napraviš neku promenu. Nije jedini način da se obogatiš, da se razumemo. Možeš ti apsolutno da ideš niz reku i da se obogatiš ono, gađajući gde treba, ali vrlo retko na taj način učiniš bilo šta dobro za društvo i za neku grupu ljudi koja je tebi važna. To što ste napravili sa Musicology-em je potpuno suludo. Da. Potpuno suludo. Ali istovremeno i magija. I ono što je meni tu naravno neverovatno je taj moment da je to priča koja je uspela da izađe izvan granica. Jer kao, jedna stvar je kad ti u kontrolisanim uslovima gde znaš sve, znaš svoje ljude, imaš svoj prostor, jedan drugi, znaš otprilike šta ćeš da radiš. Da li će to biti festival, ok, festival, ili će posle biti pojedinačni koncert i pod isto negde brendom, ok. Ali je sve ti je poznato. Znači, samo treba da dođu ljudi koje opet najčešće poznaješ, koji samo dođu, uštekaju se, odrade probu i onda se znaš kako će da se završi cela priča. Ali izaći iz zone komfora i iz granica svog grada, pa i svoje zemlje, pa sve ostalo, to je baš onako heavy. Ali ajmo da se vratimo, prvo, kako je nastao, sad smo čuli, ali kako se širio, kako je rastao, kako je došao do onoga što je danas. Taj prvi Musicology 2014. je neverovatno odjeknuo. Znači, mi smo prvi put doživjeli bitve, ko bitve se uvek borio za neka sponzorstva, borio da nam podrže programe. Mi od grada nismo dobili dinara do 2021. Dinara, nikad. Od grada, od Republike, nije od koga. Mi smo 2021. dobili prvi put pomoć od CBF-a. A posle tog festivala su nas zvali razni da nam podrže festival, da učestvuju, da sponzorišu, da grad naravno ne, ali... Komercijalni brendovi. Komercijalni brendovi. Meni to je bilo potpuno neverovatno. Mnogo se dobar hype napravio oko toga. Na koncertu Mario Biondi koji je otvorio festival, sad je to bio drugi dan festivala, prvi dan je bio... A Nikola Conte je bio prvi dan. Drugi dan to je bio petak, je bio Mario Biondi, treći dan... Kezaja Jones i četvrti dan Dirty Loops kad smo potonuli. Ali taj koncert Mario Biondi je pa tu kogod da je nešto bio u gradu, ne u smislu sad bogataši ona, ne, nego svaki bitan lik za grad Beograd je bio na tom koncertu. Ja sam se osjećao kao na velikoj maturi. Koliko ljudi to zapravo moglo da stane? 1000 i po. 300, 400, 500, ne mogu sad da ti kažem tačno, ali tako nešto. To je neki moment. Da. I stvarno je to tako odjeknulo da smo na talasu toga sad već godinu dana vremena za pripremu. Odmah odlučili da radimo novi Ali ista varijanta. Ista varijanta, ista pozicija, isto vreme i tako dalje. Iako sam već tada shvatio, kad sam gledao da tumor, već sam tada shvatio da će jako nezgodno pasti ta nedelja kad mi održamo festival. Jer mi održamo festival 2 nedelje posle Exita. A to je zaista period u Beogradu da nema nikoga.
Međutim, te godine, kad smo prvi put radili festival, je to bilo treći vikend u julu, pa još ljudi i bilo. A naredne godine sam vidio da taj festival pada 26. do 29. recimo jula. To mi je već bilo onako malo zabrinjavajuće, ali kao imamo godinu dana vremena kad smo sad ovo uradili, mislim... Dobro, znaš šta, jeste, u tom trenutku nema nikog u Beogradu, ali svi koji su tu baš i nemaju neki... Nemaju pametni pa. To je negdje bila moja logika, bravo. To je bila negdje bila moja logika. I ja sada za sljedeći festival već imam ozbiljniji budžet. Odlučujem da uzmem dva teniska terena, da napravim ozbiljniji line-up, veća bina, veće sve, kako su, megaloman, naravno, sve da bude wow. Da praktično klub, pošto su se malo bunili oko backstage-a, da klub bude, ceo klub da bude backstage, da imaju prostor za sebe izvođači, i da publika logično uđe odmah u publiku, onda ne moraju da prođu pored bine pa da uđu u polje. I bukiramo, bukiram Brand New Heavies, bukiram... bukiram nažalost pokojnog Duška Gojkovića. Penny Heavy za Duško Gojković. Bukiram Lee Wolf the New Power Generation. Prince of Band i njegovu miljenicu, ženu koju je pisao album Lee Warfield. Zmaja, od vokalnih zmaja. Ono, vokalno. I pravimo ozbiljnu kampanju. Imamo sad budžet da možemo uzmemo billboarde, sad već pravimo ozbiljnu kampanju za te Musicology. I to je vjerojatno jedno od najvećih razočaranja mojih. Prvo večer na Duškovu Gojkoviću 500-600 ljudi. Drugo večer mislim da je bio Brand New Heavies. Tu je već bilo soma ljudi, soma nešto. I treće večer da ja očekujem wow, Lee Wolfe, The New Power Generation, evo smo imali 350 ljudi na dva teniske terena. Znači to, s obzirom da Binas uzima trećinu prvog terena, mislim da nismo ni prvi teren ispunili. Bez obzira na sve štandove sponzora koji su bili okolo, i to je stvarno izgledalo onako stravična svirka, fenomenalno veče, i svi se kao zahvaljuju što sam ih nagovorio, ja sam ljude nagovarao da dođe na koncert i rekao, ako vam se ne bude sviđalo, vraćam pare. Par ljudi mi je posle ga prišao, rekao, hvala te, sam ovo pustio, ono, rokno bi se. Međutim, mi na tom koncertu jako puno para izgubimo. I dolazi Gregory Porter. Naravno, Soma i po ljudi, sve sad kako treba i tako dalje, ali ja van sebe, bukvalno u srce, srce mi krvari, ne mogu da shvatim da u mom gradu od 1,5 miliona ljudi, jel? Nema Soma i po ljudi za takve programe. Meni to potpuno ne objašnjeno. Ja to i dan danas ne mogu da sebi objasnim. Ne samo to, nego sad kad mi na neki koncert gde treba dođe 400 ljudi, ne bude 400 ljudi, ja sam razočaran. Nisam razočaran što sam izgubio novac ili zaradio malo ili šta god. Na to sam spreman sami tim što radim, to što radim, taj Musicology ne može da bude ne znam kako profitabilan. Jednostavno imamo 400 mesta, ti bendovi koštaju 10, 12, 15 hiljada evra, znači moramo da damo sve karte, moramo da damo sponzorski deo para da bi ošte mogli da dovedemo te izvođače. I ja izlazim na binu i prva rečenica, pogledaj šta nam se dogodilo. Ja stoji sa strane, kaže, nemoj, molim te. Sjećam se Biba iz Japata, opaka mi isto gleda, sam ovako, je tako jedan lik, ono stoji sa strane, sam ovako, kaže, sad će bude svašta. Ja krenem, šta nas je dogodilo, ljudi, vi znate da su svirali, ne znam, Duško Gojković, Brand New Heavies, da je svirao Live Off i New Power Generation, da niko od vas nije došao. Da li je moguće da ovaj grad, da u ovom gradu ne postoji 1000 ljudi koji će doći na ovakav festival, koji će nam vratiti za ono što pružamo, da bi mi mogli opet da pružimo. I održi jedan govor koji onako, pola ljudi je bilo, tako je, konačno neko to da kaže, a pola ljudi počeo da zviždi, kao alo majmune, došli smo na koncert Gregora Portera, a ti nam tu, Gregory Portera, a ti nas tu maltene napušavaš sredine. I sad mi odlazimo na odmor posle tog drugog Musicology, ja, mrtav čovjek hoda. Mrtav čovjek hoda. Ono, da li moći moj grad toliko propao, da smo toliko prsli, da ne mogu da verujem. Jako sam vezan za Beograd. Mislim, to je moj rodni grad. Jako sam vezan za Beograd.
I odlazimo, sećam se na Lošintijena koji pokušava da me raspoloži. Ja, ko šta radi, pišem sam sebi pisma. A u stvari, želim da se obratim javnosti, želim da to okačim na Facebook. Znači, ne... izbacim iz sebe taj šok i nezadovoljstvo i tugu da se to što je dogodilo. To što su mi pukli svojih 15-20 hiljada evra, to je potpuno u drugom planu. Ja sam razočaran. Emotivac. I na kraju spreči mene Tijena, malo Biba, malo Tijena, ali uglavnom Tijena me spreči da to objavim i tako dalje. Međutim, ja shvatim da mi sledećeg godine ne možemo da radimo festival. Mnogo smo para pukli. Platili smo sve što smo zaradili u sezoni Bitefa, pukli na festival. Plate dolaze, mi treba platimo te plate i tako dalje. I mi praktično odustajemo od festivala. Pola sponzora se polako povuklo, nije bio dobro. To se nije dobro ispalo. I dan danas moram da primitim da taj festival je perfektno vreme, da je bilo preko 30 stepeni svaki dan, teget nebo, kapica kiše nije pala, a mi smo lošije prošli sa jačim line-upom nego prve godine. Sa jačom kampanjom. To mi totalno neobjašnjivo bilo. Da li je zaista ta nedelja 21.3. do 26.9. da li to ta razlika kad ljudi jednostavno otputuju? Ne znam, ne znam. U svakom slučaju, u nekim razmišljenjima šta ćemo i kako ćemo Tijana ili ja ili Tijana i ja dolazimo na ideju, čak možda Tijana ideja, to je bilo više, ni sam ne znam, da radimo festival u klubu, odnosno da radimo te koncerte u klubu. I onda ja dolazim ideju da napravim Musicology Sessions. Međutim, i dalje nam trebaju pare za Musicology Sessions. I mi tada ćemo imao Enso i jedan fantastičan tip, Dejan Dukovski iz Bar Cafea, dolazi na večer u Enso i neku trenutku uzim neku priču sa Tijanom i Tijan mi kaže, ovaj čovjek hoće sponzoriše Musicology. Ja krenem priču, on kaže, kako to mislite, nema više Musicology? Preko nemamo sponzora, nije realno, on kaže, molim vas da o tome razgovaram. I sad mi uzim u klubu, on nastavlja meni da objašnja kako će onda dovede menadžera ovog, menadžera ovog, kako to mora da se spase, kako to je njegov omiljeni festival. Ja kažem, da, naravno. Mislim se još jedan ovaj koji će mi ispriča priču da nestane. Međutim, čovjek stvarno zove i kaže, možemo utorak sastanak? Ja kažem, možemo sastanak. I sad ja sedim u ENS-u, devojke su gore u kancelariji i dolaze njih pet, na primjer. U odelima sve u fulu. Ja zovem Tijenu i kažem, prvo, našmekajte se, drugo, molim vas, upristojite se sve tri, ono, i sad siđite dole, kao imamo sastanak, glupo je da sedim sam, ja bih ga morao da vidim da smo mi neka firma, ja bih ga. Taj sastanak je trajao nedogled, to je trajalo, ja ne znam, sedeli 5 sati sa njima na tom sastanku, sad ću grand finale tog sastanka, oni hoće da nas podrže sa nekom sumom para, koja naravno nije dovoljna za festival, ne možemo toga pravimo festival, i tom trenutku je već maj, na primjer. I mi prodajemo priču i objašnjamo priču Musicology Sessions, oni to prihvataju. Međutim, mi smo potpisali ugovor tek po povratku sa mora. Sve vreme mora, stres, hoće biti, neće biti, šta će uraditi, da li će, kako će. Već su uletili odmori. Mi smo kraj maja, početkom septembra potpisali ugovor i onda sam ja postigao svetski rekord. Kraj avgusta, početkom septembra i ja sam, mislim, postigao svetski rekord. Za 2 nedelje sam bukirao 7 meseci programa. Za 2 nedelje. I u isto vreme smo pripremili kampanju i sad smo već bili, već smo ušli u fazu na to, kao od dana za sutra sve može. I radimo taj prvi Musicology Sessions gde na pola sezone, negde u decembru mesecu, nas zove iz Bar Cafea i hoće ugovor na 3 godine. Dupli budžet, mi je naravno oduševljeni. U nekom momentu se pojavlja ideja da se ne radi samo Beograd, nego da se radi i Slovenija. Sad ne mogu da se setim da li smo to radili već 2015. ili 2016. Nemam pojma. U svakom slučaju, prvi koncert u Sloveniji bio Gregory Porter u Cankarjevom domu. Ali već sledeće sezone mi radimo paralelno Beograd, 14 koncerta, i radimo 5 tih izvođača, radimo i u Ljubljani. Ne, prvo je bilo 3, pa smo podelili na 5 izvođača u Ljubljani, gde sad je hrvatska firma Atlantic Grupa, Bar Cafe, zaista hrvatska firma, i sad glupo je da budu u Beogradu i Ljubljani, da ne budu u Zagrebu. Malo je i usput. Idemo u Zagrebu. Kako ćemo sad i u Zagrebu? Nas troje radimo sve.
I sad mi u nekom momentu nalazimo devojku u Sloveniji koja je fantastična, Nina Krećinović, ono, šta bi dao da je u Beogradu da radi s nama stalno. Nažalost, smo živi u Ljubljani i radi samo Ljubljanu sa nama. Uzimamo bivšu Masimovu menadžerku Martinu Crnković da nam radi Zagreb i krećemo, opet juriš u nešto da ne znamo gde idemo, ne znamo šta radimo. Znamo da ćemo raditi u tvornici, a da, tražimo mesto da ćemo da zaradimo festival u Zagrebu. I sad ima, ne znam, neki kongresni prostor, pa ima, ne znam, ovo, pa ima, ne znam, ono, nema prostora. Jer kao tvornica nije in, tvornica nije dobra, treba da se radi u laubi, lauba je kao sad in prostor, uđemo laubu, urodimo ovo, sve ono, shvatim da ne može se namestiti zvuk nikad. A meni ideja muzikologije mora bude dobra ventilacija, mora da bude dobar zvuk, ne samo da prekrcavamo, ljudi moraju da žive u muzici, pa onda eventualno svetlo, ekran, ovo, on, ali muzika je fokus. Ja neću da radim u laubi i kažem sebi, daj da vidim tu tvornicu, ono, odem u tvornicu, oni srušili tvornicu. Stvarno, srušili tvornicu. I pitam kad je ovo gotovo, kaže, otvora se tad i tad. Rekao, matori. Znači, bit će renovirano, sve u cigli. Skockanije mnogo nego što je ranije bilo. I ja to predložim bar kafe. Oni prihvate, pokažem projekat, kažem, ovo je vrlo korektno izgleda i bit će super klub. Tako kreće Hrvatska. I sad ja, po ugledu na Rooney Scott i na Blue Note, uvek najavljujem u Bitefu svakog izvođača. Tog tipa. Zahvalim se sponzorima, što neki ljudi ne kapiraju, bez tih sponzora nema muzikologije. Mi ne možemo da naplatimo kartu, ne znam, 100 evra za koncert Roberta Glaspera, jer naša publika to ne može da plati ili neće da plati. Jel? Tako da sve to što se plaćaju karte nekada 15, sada 25 ili 20 ili 27 ili 18 evra, to je zato što sponzori plate još toliko da bi mi mogli da ove, držimo te koncerte. Ja se naravno zakladim sponzorima, najavim izvođača. To sam radi i u Ljubljani, na nekom pokušaju slovenačkom koje me ni nauči, ali nikako mi ne ide, ali se trudim, trudim se. I sad ovaj, ja sad kao da izađem na binu i meni Martina kaže, baš moraš da se, mislim, da čisto srpsko da se obraćaš, ono, kao je rekao, Martina, ali ljudi koji dolaze na ove koncerte, to je druga publika, to nije Bad Blue Boys, ono, mislim, to je publika koja je sreća što smo doveli ove izvođače u Hrvatskoj, jer ih niko ne bi doveo, kao što niko ne bi doveo u Srbiju, kao što ih niko ne dovodi manje više ni u Ljubljanima, da tamo je mnogo razvijenija ta koncertna scena. I ja naravno izlazim na binu i na čistom srpskom ovaj, se obraćam publici, ovi reaguju fantastično i dešava se ljubav na prvi pogled i Zagreb vrlo brzo ovaj, ima svoj musicology sessions Zagreb. I mi 2019. godina zaista ovako idemo. I klub, i muzikology, u tri države, planiramo Makedoniju, planiramo Trst, pošto je kao već tu. Prošljamo da imamo pet gradova, jer ako imamo pet gradova, mi praktično uzimamo nekome nedelju dana turneju, gde god da su, šta god da su, to je sedam dana gde ti sa jako malo vožnje, najduža vožnja je Beograd-Zagreb. Čuje četiri sata, što nije strašno. Nije strašno. Ljubljana-Zagreb je sat i nešto, Trst-Ljubljana je sat, Beograd, Skoplje opet neki 4 sata, tak, znači u jako malo cimanja imaš 5 koncerata vezano sa istim backline-om, sa istim čovekom pored tebe, sa mnom, jer ja putujem sa bendovima. Mnogo dobra priča. Vraćam se sa skijanja 2020. preko Italije, pošto bio sam skijao u Francuskoj, preko Italije se vraćam u ovo i vidim neku frku Italije, ali još uvek ne kapiram COVID, korona i sve to ovde naravno. Kaka COVID, kaka korona. Mesec dana kasnije se događa što se događa. Naravno, sponzori blokiraju bilo kakve akcije, bilo kakve okupljenja i država blokira vrlo brzo sve to. Mi otkazujemo 19 koncerata, od kojih je, na primjer, 7 rasprodatih koncerata. Praktično otkazujemo i sve staje. 2020. smo delimično završili sezonu 19-20. On je neki period kad su nas malo pustili preko leta da radimo, smo uspili da odradimo 2-3 koncerta. I sad je opstanak muzikology pod velikim pitanjem. Nemamo sponzora, nijedan sponzor neće da uloži u nešto što će se možda dogoditi, možda se neće dogoditi, jer COVID je još uvijek tu, i strah i panika. I događa se CBF.
potpuno neplanirano, jer čak nismo ni aplikovali za CBF, nego sam naleteo na Anu iz CBF-a i ona pitala što ti nas nikad ne zoveš, ja kažem pa zvao sam vas sad i tad i dva puta ste mi rekli da ćete mi pomoći, da će, ne ona konkretno, nego njeni predstavnici da će mi pomoći, onda ste last minute nešto izašli napolje, mi vas već stavili na billboard, rekao proti, kažem odustao sam. Ma daj, kao, vidimo sutra na Učkoj, se ispričamo, da vidimo šta radiš, ovo, ono, tralala, i mi dobijemo prvi put pomoć od grada i praktično na CBF u tom momentu spasim iz ekolođi, jer ne bi mogli niče da radimo. Ostali su nam Apatinci, ostao nam je Lenovo. I to je to Japan Tobacco, gde i kako mogu pomognu. I taj muzikolođi već dve godine živi na aparatima i pokušamo da se vratimo u ono što je bilo 2019. Mislim da mnogo ljudi će propatiti još par godina da bi došlo do toga kako je bilo pre COVID-a. Posebno ljudi koji su u entertainmentu i ugostiteljstvu. Ali ono što ono, uvek preletiš preko toga, ne baviš se time više, a volio bih da kažemo malo više o svemu tome, jeste taj neki prvo poseban odnos koji postoji s izvođačima, jer postoji razlog zašto se ti ljudi vraćaju, a taj razlog nisu pare, tako da treba da objasnimo šta je taj razlog. A drugo, mi pričamo o nekim imenima koja su prilično ozbiljna. U smislu svirki izuzetno ozbiljna, u smislu nekog visibility-a na globalu, neki su više, neki su manje vidljivi, nije to baš onaj prvi ešalon, da kažem, mainstream izvođača. Da, to nije bilo. To je za ljude koji znaju šta slušaju. Ali su to ozbiljni ljudi. I mislim, svakome od njih je prvo cimanje da dolazi na neko ovako mesto. Sve više, više. Većina njih ne zna ništa o tome gde ih zovete. Pomogne što nekad čuju od kolega dobru priču i sve ostalo, pa ili kolega napravi možda i neki intro i sve. Ali prosto volio bih da malo više kažeš o tome kako uopšte uspete da dovedete te ljude. Kako uspete da ih dovedete, kako uspete da ih dovedete pod uslovima koji su izdrživi. Ovako. Prvi festival Musicology je Džene mogao da plati 60-70% cene koju su izvođači tražili. Jer smo imali soma i po ljudi, pa kao na tu količinu ljudi ti može da dođeš do tih 15-20 hiljada evra, 25 hiljada evra, koliko koštaju ti izvođači, 30. Drugi smo imali jača sponzorstva, pa smo mogli da platimo i 70% toga što oni traže. Musicology Sessions, kako sam blokirao, pojma nema. Prvi serija Musicology Sessions, mi smo imali budžet presmešan budžet smo imali. Veliko hvala svima koji su učestvovali u tome, ali za ono što smo mi uradili te godine. To je bilo klasično Relić samoubistvo, ono, idemo po svaku cenu da spasimo Musicology. Samoubistvo i zased. Samoubistvo, bio sam u fazonu, radimo to utorak, sredu, ili sredu, četvrtak, dane kad inače možda i ne bi radili. I ako smo nuli, i ako smo u malom minusu, mi smo održali jedan brend koji će ne... Valjda će se nešto dogoditi. I dogodilo se. Mnogo mi pomožno uvek Manu. Mnogo mi pomognu svi ljudi koje sam upoznao godinama, bavići se muzikom, organizujući koncerte. A onda, posle te prve sezone, gde smo imali Jose Jamesa, Incognito, Mišljeno Gočelo, Hindi Zaru, čini mi se, ne znam ko je se bio na tom prvom Musicology sessionu, smo počeli da dobijemo jako dobre ocene i dobre komentare u agenciji. I znaš, kad se tebi vrati 10 izvođača u 5 ili 6 agencija i kažu, Beograd je bilo top, a mi ih dočekamo sa velikim osmehom, sa najboljom klopom u gradu, sa perfektnom salom za svirku, perfektnim ozvučenjem, ozbiljnom ekipom za koju se vidi da nam je stalo. I vidi se da nam je stalo da je njima lepo. I što kaže ovaj Blue iz Incognita, znači mi se ovde osjećamo stvarno dobro. Ne osjećamo se svude dobro. Ali ovde se osjećamo kao što se osjećamo u Blue Note u Tokiju. Tako nas paze u Tokiju, tako nas vi pazite ovde. Vidi. Kad ti neko pohvali i stavite u rang sa japanskim gostoprimstvom,
Pritom, naravno da svako drugo veče, opet ono je obično svirio dve noći, svako to, posle svake prve svirke mi napravimo after party gde se ljudi potpuno prema njima ponašaju kao da su tu iz grada. Nema tu sad nešto kao aj, kao družimo se. Oni se opuste, oni se ovde osjećaju kao kod kuće. Ja sam u stvari ušao u neku priču sa svima njima tako što sam objasnio, ne znam, ako njihova cena 20.000 evra kad su na turneji, ja im kažem, ako ja ne mogu da splatim 20.000 evra, ali ja mogu da splatim 20.000 evra za dva koncerta. U dva dana. Imate najbolji mogući hosting, imate super publiku, super ozvučenje, ne putujete, znači u istom ste gradu, praktično ta dva koncerta, taj dan između, nema ni tonske probe, samo line check i to je to, praktično ta dan između možete da računate kao day off. Imate nastup od sati po vremenu uveče, ali nemaš put. I tako je počelo u stvari. I onda sam to počeo da pregovorim sa svima ostalima. I zato mi uvijek imamo 8 izvođača, ali imamo, ne znam, 14 koncerta. Tako da mislim da je to tako je počelo, a onda se sad već pročulo i mi sada, ja sada bukiram, kad neko želim da bukiram, bukiram ga na jedan mail. Da li je slobodan taj i taj dobro, imamo taj i taj budžet, treba nam toliko i toliko, ja kažem ja mogu toliko i toliko i to do. Pre, ono, kad treba da bukiraš neko, sa radim 50 mailova, da im objasnim ko sam, šta sam, čime se bavimo. Da, sad već pošaljem, da, pa sad već pošaljem onako listu koja se je nastupao i tu se završi sva priča, mislim. Se lako provere, brate, je bio kod tebe, jesi bio kod ovog u Beogradu, bio sam je, bilo je fantastično, slobodno idite. I tako se završava priča. Tako smo doveli i Snarki Papi, meni je stravična želja bila da dovedem Snarki Papi, to je pored Gregori Portera bio moj veliki triumf, jer niko iz regiona nije mogao da ih dovede. I meni Mladen Dragović kaže, slušaj, čuo sam da Michael Lee, koji je šef Snarki Papija, ima drugi bend koji mnogo voli, koji se zove Bokante. A što mi njega ne bi zvali sa Bokante u Beograd i onda mi kao tu hosting ovo ono i nagovorimo ga. Ja kažem, ajde, ali trebate mi ti, Vasil, Peđica, Pera, znači cijela je muzička ekipa u Beogradu, da poginemo svi, da prodamo makar 500 karata za taj Bokante, da makar ne puknemo na tom koncertu nekako. I mi stvarno organizujemo paklenu ekipu sa Vasilom i ovima na čelu da svi obje kako to mora da se dođe bla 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 i dođu svi muzičari kad u Beograda i odredimo Bokante i njemu je stvarno bilo fenomenalno u Beogradu, isprijateljili smo se i session i svašta se to nešto izdagađalo. I ja mu kažem, aj sedam 5 minuta pred polazak nazad. Kaže, imam problem sa tvojim menadžerom za Snarki Papi, traži mi sumanute pare koje ja ne mogu da platim. Ali ako hoćete svirati u tom regionu, vi ne možete da dobijete te pare. Znači, ne postoji šansa da neko plati Snarki Papi 50.000 evra, jer jednostavno u regionu niko ne može da podnese 50.000 evra za fusion band, mislim. To što vi svirate fusion. To nije ovde popularna muzika i to nije tako jednostavno raditi. I on kaže, šta možeš? Ja kažem, mogu toliko i toliko. On kaže, dobro. Ja rekao, mogu i Sloveniju da ti završim, jazz festival, pa da imate dva koncerta, pa kao jebiga, to je 4 sata vožnje, ali znaš. I on kaže, piši ti njemu mail i stavi mog glavnog menadžera, stavi crca. I ja to uradim i ovo je nešto krenuo da tu talasa, opet iz James Wright, moja noćna mora, iz United Talent Agency, ovaj, koji drži od prilike sve izvođače koje želim da dovedem. I svaki put kad ga zovem, ako znam da izvođač košta 15.000, on kaže 35. Ali svaki put. To ne, ono. I ja napišem taj mail i stavim ovoga u Čedika, stavim u CC i ovaj krenje što je talasa i tu se dogodi telefonski poziv da je ovaj zvao i rekao, Michael želi da svira u Beogradu, a kad smo već tu možemo da dođemo u Sloveniju i onda ovaj prihvati uslove i praktično oni su svirali za nešto malo više od jednog koncerta, su svirali dva koncerta. I onda sam imao taj koncert u Ljubljani gde smo mi izbukirali, pošto ovo iz Ljubljane nije mogu, jako su oni jako veliki i ozbiljni festival i radi fenomenalne stvari u Ljubljani. Imaju takvu podršku države da taj jazz festival, ljubljanski jazz festival je fenomenalan. Dovode, prvo dovode izvođače koji niko nisi čuo, koji su odlični, drugo dovode velike zvezde muzičke i stvarno su ono, top. Fenomenalna organizacija, Bogdan Benigar to mnogo ozbiljno radi. I Bogdan Benigar nije uspio da dovede Snarki Papi u Ljubljanu, Miša Relić je doveo Snarki Papi u Ljubljanu, kao wow. I onda sam insistirao da mora da stoji pored Ljubljanskog jazz festivala i Music College Sessions, jer smo mi praktično bili partneri u tome i
onda je Bogdan to pokušao da stavi negde dole, pa smo na kraju ipak završili na bini, kako smo se dogovorili. I to je čuvena priča, vrlo se čuo za to. Mi smo bili u Ljubljani i na dan koncerta pala opet takva kiša da su neki ljudi posle pisali Jessica Svalo u Ljubljani i tražili pare nazad. Zašto smo mi održali koncert? Toliko je padala kiša. Pritom oni su navikli na to, ali kao možda misliš koliko je kiša padala kad su se Slovenci pobunili i tražili par nazad. Nije ih pet, ali... I ja zovem iz Ljubljane i kažem, ljudi, gledam radar, pošto stano na radaru RHMZ i to, mislim, to pratim konstantno, zbog letnje scene. Kažem, ovo neće na dobro da izađe, moram promeniti lokaciju koncerta. To je dan pred koncerta. Dan pred koncerta, ili dva dana pred koncerta. I zovem tadašnjeg direktora hale sportova, Dekija Petričića, i kažem, Deki, šta imate sutra u hali? Kaže, nemamo ništa, možemo da ćemo koncert. Kaže, pa možete ište koncert, morate platiti rentu. Ja kažem, dobro, ali sad je petak, znači ne mogu ti platiti rentu, mogu samo da ti obećam da ću ti platiti rentu. Mogu da ti pošaljem pare u kešu da ću ti platiti, ali ne mogu fizički da ti platim unapred. I mi se to dogovorimo i stvarno dignemo celu binu, sve, kališa i nosi u halu sportova. Taj dan je takva kiša pala u Beogradu da nije mogu da se uđe u halu sportova. Znači ja imam video snimak kada izlazim iz hale sportova, skidam cipele i bos, idem do kola, a voda je stigla do onog momenta kad treba da mi uđe u auto. Znači do vrata je stigla voda. Ceo grad je stao, ali mi sad znamo da sad, ako ne uradimo snage i papi, nikad ih uraditi nećemo. Znači, nema, ne da nema opcije odlaganja, nego ne, nikad se više vratiti nećemo. Možemo samo da vratimo svima pare i da Beograd ne vidi snage i papi. I sad je usput objašnjava Majklu da je pakao u Beogradu, da moramo da uđemo unutra, tralala, da baš hala i nije idealna, ali da ćemo dati svoj maksimum i tako dalje. I sad mi ih dovodimo u halu sportova, halu sportova, ono, zvono, a ne hala. Međutim, oni su bili stvarno super, ono, super su bili, stvarno nismo nikakav problem sa njima, ona se je Rozen, njihova menedžerka, ovaj, tour menedžerka, mučila, ali ona mora da bude takva i ona, ono, nju kad vidim, znam da će biti teško. I mi smo održali taj koncert, samo ćeš da tokom toske probe, kroz krov hale sportova, padala kiša na metar i po od mix pulta, dakle, tamo da stoji mikser, metar i po iza toga je bio, nije garani vodopati, a ja i koleginica smo stavili velike kofe, pa smo oko kofa džogerom brisali vodu, to se događalo. I na kraju su ljudi ulazili praktično kroz backstage u prostor, jer nije mogu da se uđe na glavni ulaz. Ali ono što je meni potpuno neverovatno, došlo je 2350 ljudi sa kupljenim kartama na koncert. Kako su došli, ne znam. Čak su bili neki Turci, koji su doputovali dan ranije u Beograd zbog koncerta, Bosanci, Makedonci, Hrvati, ovi koji su, svi koji su muzičari, ono, iz okruženja, Bugari. Kako su oni došli, ja nemam pojma kako su probali do... I koncert se održi i sad kraj koncerta, idemo bis, to je bis koji se zna, taj bis održava. Sila za oni Sabine, urlaju svi u hali, znači to je delirium u hali sportova, neverovatna atmosfera, taj koncert je bio neverovatna atmosfera. Oni se vraćaju na drugi bis koji već nije planiran, ali kao vrate se ponekad na drugi bis i silaze drugi put i Rozen uzima ovako olovku i maše toncu, onom svetvetiku koji maše toncu da pusti muziku. Maki uhvati ovako za ruku i kaže, pa si ti normalno? Pa gledaj ove ludake ovde. Ti vidiš da se ovde događa. Idemo nazad. I vraćaju se na treći bis. Naravno, cijela hala, ono, horski peva svaku frazu, svaku instrumenta. Pazi, mi govorimo o instrumentalnoj muzici gde publika peva tu muziku. Evo, sad se ono naježim kad svetim tog koncerta. Završi se koncert, delirio se, super. Naravno, bilo ljudi koji su bili ljuti što smo možda održali koncert opet, što eto, nije bio dobar zvuk, na određenim pozicijama u hali, ako nisi bio u onom prostoru do mix puta, naravno da nije bilo idealno, jer je bilo hala zvoni, pa zvoni, ta hala je veća od toga što su, mislim, imali 2350 ljudi, tamo na primjer staje 5000. Znači, nismo mogli, izvukli smo maksimum koliko smo mogli. I više od toga.
i mi sad izlazimo iz hale na zadnji izlaz, ne rade svetlo u Beogradu, mrak totalni, izlazi Lenka, Miša i Michael Lee, hvala Bogu. I jednom momentu Miša nema slici. Ja upao u šaht. Pošto je mrak, neko je otvorio šaht, ja upadnem u šaht i sad, kako sam i popio i ekstaza i sav sam van sebe, nekako sam uradio ovo i zaustavio sam se da ne propadnem skroz, da se ne izlomim skroz, ali sam jako udario nogu. Međutim, meni je noga mokra. I ja ne kapiram, može što se događa. Majka me izlači iz šahta, Lenka vrišti od smeha. Jesi dobro, ma super, sam rekao, ajde idem u Enso. Odlazim u Enso da klopaju, da se opustimo, da ovo, ono. Dolazi Tijena. Kaže, šta radiš ti? Pa je, ma super, bio konce, si vidio, ljubav, ja, kaže, pogledaj svoju nogu. Ja pogledam ako dole, a dole ako lokva krvi. Kaže, ajde momente, pa ako si idemo u urgentni. I naravno ja vam sebe u ekstazi odlazim i urgentni i dolazim na... šta ste radili, rekao, upao sam u šaht. Ajde na ušivanje. Tijena ispred sad vrti ono Facebook. A ja kako sam popio, kako sam presrećan van sebe što se to izdogađalo, radim live. Kada me čovjek pita, kaže, hoćete anesteziju? Rekao, gospodin, ja sam anesteziran, možete slobodno da nastavite to što radite. Tako da imam lep poželjak od Snarki Papija. Naravno, Tijena koja gleda i urla od napolja, kaže, glasi taj live, roknuću te. Ništa. Eto, to je bila priča Snarki Papija i kako smo sad nadalje nekako naš sledeći, pokud smo dobili Snarki Papija, to je bukvalno bilo mail, čao. I ovaj, mnogo je to lepo, lepo je što nas priznaju tamo, lepo je što nas gledaju kao partnere. Naravno, sad se posle korone dogodilo nešto drugo, dogodilo su cene muzičara otišli u nebo. Da mi ne možemo... Je manje svega, jer mi moraju na manji broj stvari ne, da izvuku ne, celu priču. Ne znam šta se dogodilo. Ošte ne mogu da objasnim. Znači, ja sam 2019. godine teo da dovedem Sile u Beograd. Sviraju u Puli godinu, dve pre toga, mi su bili na koncertu, raspitali smo se, cena je bila 55-75 hiljada evra. Sad sam teo da dovedem na taš Sila ovog leta, bio je pošto radi turneju, prva dva albuma svira, kao 30 godina albuma, nikad ne bio u Srbiji, i zovem njegovog menadžera i kažem mu koja je situacija, toliko i toliko ljudi, cena karte je tako i takva, on kaže, vidi, primam ponudu 200-250 najviše. E, početi smem, što bi ti normalno, čovjek nisi do ploču 12 godina. Kaže, vidi, meni je smešno pravo da ti kažem uzimam novac. Ono, uzet ću novac. Ne znam šta se dogodilo. Prvo, nenormalan je broj festivala koji se događa u svetu. Pogledaj samo Srbiju. Koliko festivala imamo. Znači, svaki grad u svetu ima neki festival. Ti festivali su podržani od strane grada, opštine, države i tako dalje sa ozbiljnim novcem. Cene za te festivale su dnevne cene. 100 i najviše evra. 50.000 ljudi puta 100 evra ili 30.000 ljudi puta 100 evra. To je ozbiljan budžet za jedan festival. Plus lova koju dobiju od grada i tako dalje i tako dalje. Oni mogu da plate koliko god hoće. Koliko god muziče traže. Mi ne možemo. Pogotovo ne možemo da platimo na te ljudi na koje mi pretendujemo, jel? Jer to su ljudi koji su ovde, nisu mainstream. Oni su tamo mainstream, ali kod nas nisu mainstream. Kod nas su malte na underground. Pa, ok, nisu mainstream u smislu sad, ne znam, ove, kako se zove, Taylor Swift, mislim, i Bruno Mars i tako dalje. Ali Bruno Mars sad košta 700.000, ako ne i više. Ali ti opet kažem, to su izvođači koji su tamo neka vrsta mainstreama, ono ima dovoljno publike koje će da plate kartu za to. Ali i dovoljno platežne moći. Naravno. I sve je to organizovano na jednom ozbiljno visokom nivou i tako dalje i tako dalje. Neko neki naši festivali. Ali mi to ne možemo i mi ne možemo da se borimo sa time. I ja sam došao sad u situaciju posle duže vremena da jako teško bukiram izvođače, ne zato što oni neće da dođu niko. Jednostavno on je u Evropi 30 dana i on hoće svaki ti 30 dana da proda najbolje moguće. To mu je posao nekog booking agenta da to proda najbolje moguće.
I džaba njemu što ja nudim 4 koncerta ili 5 koncerata u kombinaciji sa Skopljem, kad on ni u Skoplju ni u Beogradu ne može da dobije punu cenu, u Zagrebu i Ljubljani može približno da dobije neku cenu, ali sve to zajedno njemu za toliko dana ne igra. Ne igra. Tako da smo sad u akciji traženja sponzora za Musicology generalnog, jer mi sad nemamo generalno sponzor, imamo, rekao sam ti, CBF Lenovo Apatinsku pivaru i CBF Lenovo Apatinska pivara, poneka ambasada. To je to. I sad tražimo generalnog sponzora da bi opet došli u situaciju da ošte možemo da pokušamo da se takmičimo sa inostranstvom. Znači, mi smo, Srbija je na neki način pod sankcijama. Pod kulturološkim, kulturnim sankcijama, kako da ih nazovem. Ne znam kako da ih nazovem. Ali mi smo pod sankcijama zbog love. Znači, ne mora ni zvanično da nam lupe sankcije. Ali pogledaj ko je svirao u areni u poslednje 2 godine. Pa mislim, kad pogledaš ko je svirao po regionu i kad shvatiš da su manje više svi ti ljudi nas zaobišli. Da. A i oni koji nisu zaobišli, nisu baš sjajno prošli, tako da se verovatno vraćati neće. Neće. Ovaj, onda je to onako malo upitno. I ti Scorpionsi koje si pomenuo, oni su koliko, 4 puta pomerali koncert i na kraju bili poluprazni. Mada koliko sam čuo, koncert je bio dobar. Ma, ali, to mislim, je ozbiljna produkcija, ozbiljna priča, ozbiljni muzičari, to ne može da ne bude dobar koncert, ali ti uzmeš arenu gde ti treba da prodaš 12.000 karata bi bio na nuli, a ti prodaš 7.000 karata i to je, to je ozbiljan gubitak. Drugo, ti Scorpionsi neće da dođu da se blamiraju, da sviraju pred polupraznom arenom. Ne pada na kraj pameti. Džaba pare, nekim, znaš, tim izvođačima više ni pare nisu bitni, oni će uvijek naći 30 posebno gradova gde će svirati. Tako je. 50 gradova, 70 gradova gde će svirati. I ako ne mogu da nađu, sviraću manje gradova. Jest. Nije problem da se svira u Francuskoj 30 koncerta, jer ima 30 mjesta gde možeš da sviraš u arenama i to je potpuno okej. Nismo se dotakli Jensa, volio bi da se dotaknemo i Jensa, jer to je opet jedna suluda priča. Ovaj, koja je uspela da se izbori za svoje mesto, iako meni to apsolutno nije delovalo kao da će da, da se odvoji od zemlje. Uspela se izbori za svoje mesto, uspela da bude priznata i sa strane, da kažemo, neke stručne javnosti, ajde, taj deo je manji problem, ali da bude priznata od strane ljudi koji su zapravo publika. Koji su standardi. Jer mi stalno pričamo o tome kao, znaš, ovo je grad od 2 miliona ljudi, 1,5 miliona, nebitno, 2 verovatno, bliže 2. Da. Ali je vrlo upitno kako ti ljudi žive i koliko njih ispunjava, da kažem, ono, finansijske preduslove da može da živi neki život na nekom malo višem nivou, a da ih uopšte to interesuje. Da ih sadržaj koji ti praviš ili muzički ili u ovom smislu ugostiteljski, ovaj, interesu, da oni to razume. Jer kod nas vrlo često ljudi koji imaju novac nisu ljudi koji bi bili nešto što bismo nazvali kulturnom elitom ili prosto nemaju tu vrstu interesovanja. Ajde, ne moramo da pričamo o ljudima koji su fudbaleri, pevačice, estrada i sve ostalo. Evi ga, brate, IT-evci nisu po defaultu publika za nešto tako. Oni su neka svoja, da, opet priča. Znaš, i ja, ono, kad saberem sve unazad, najviše vremena sam probao slušajući elektroniku. Slušao sam i svašta drugo. Najbolji koncerti u mom životu nisu iz tog domena. Ali najviše vremena sam probao slušajući to. I kao, nema baš tu toliko preklapanja i svega. Kako, Enzo? Zašto, pobogu? Odmah da ti kažem, najbolji deo priče večer, ovaj, sadašnje, je što ja nisam kriv, ovaj, za to što sam postao fine dining restoran. Molim lepo. Znači, to nisam ja kriv. Donekle jesam, ali nisam ja kriv. Moja ideja je bila da će Enzo da bude... Evo jedna stvar za koju nisam kriv. Molim lepo. Znači, moja ideja je bila da Enzo bude sophisticated tapas bar. Dakle, da napravimo sophisticated, ono što je Toro napravio. Ja sam mislio, to je jako dobra biznis ideja i dalje mislim da to je jedna od najboljih biznis ideja u gradu. Ti tapasi su fenomenalna ideja. M su interesantni, M idu uz piće, M se na, ti jednostavno moraš da poručiš toga jako puno, na kraju potrošiš više nego nekom restoranu za neki biftek ili ne znam ja šta je skupo, jel?
I moj ideja je bila da napravimo sophisticated tapas bar, da uradimo tapase koji će da budu stvarno dobri, drugačiji, i da to budu u sklopu, naš, dođeš na grickanje, ovo ono, neki DJ, tralala, onda uđeš u klub, ili si iz kluba uđeš u ovo, pa kao klopaš. I sad tražimo kuvare, u nekom momentu neka kombinacija je bila sa nekim Tajlanđaninom, odnosno Indonežaninom i nekim Italijanom. Indonežanin dobija posao u Five Star hotelu. Znam čovek. Izlazimo, ispadamo iz kombinacije sa njim. Ja nemam kuvare, a zidam restoran. To je već, to je letnja scena 2015. Ja nemam kuvare, a zidam restoran koji treba se otvoriti. U mojoj glavi za dva mjesta otvorio se za tri, ali i dalje nemam kuvare. I jedan onako ozbiljno gost koji je dobro popio izlazi iz letnje scene i ovaj, ja nešto pričam sa koleginicom, sa kostesom u klubu i on tu nešto s nama krene da priča i mi pomenemo restoran i da tražimo kuvare. Kaže, najbolji kuvari u gradu su Uroš i Neđa. Ja kažem, dobro, brate, ne, najbolji kuvari. I sad, to ozbiljno pijanstvo, ja sad ja bih iskuliran gosta, sve u redu. Ode čovek, ja nastavim tu da pričam sa koleginicom i sutra ujutru se probudim i kažem sebi, šta imam da izgubim? I okrenem ja koleginicu, ko je onaj ludak juče? I ona kaže, ej, znam je njega, Stef, on je na rezervaciji i to i to i mi nađemo rezervaciju, nađemo čovek, kažem, ko su Uroš i Neđa? I on kaže, radili su, ne znam, u Homi, radili su 1905, trenutno su bez posla. Zovem ja njih na razgovor, mi se ispričamo, kombinacija je sledeća. Uroš ima kosu do ovde, sluša, to nije heavy metal, to je neki hard rock, ja ne znam kako zove taj pravac muzike, ali rock, rockačina onako, vozi bicikl i jede slatko. Neđa, sluša jazz, sluša potpuno muziku kao ja. Ja se bukvalno nekad konsultujem sa Neđom oko muzike, jer ono Neđ ima ono potpuno specifičan ukus. Ovo je visok, a Neđa je nizak. Neđa je skroz kratko ošišan. Uroš ne govori, Neđa priča. Znači, ne možete objasniti kombinaciju. A oni su ono, jedan zrugim ovako. I prvo jelo koje su mi napravili me upropastilo, tako da su oni krivi. Napravili su tog zeca sa sladom od banane i karija na kuli od spanača sa turšijom. E ja probam tog zeca i shvatim sam prvi put u Beogradu osetio prvo meso i to slano meso, jel, taj terin. Onda sam osetio slad od banane. Onda sam kako sam u tom zagrižaju pregrizao šagrepu koja je kisela, dobio pik onako kiseline i kad sam sažvakao i pojao, ovde se pojavio kari. Onako peckalo me ljutina od karija. Jebate, četiri ukusu i jedan zarog. Wow, kakva vožnja. I odem kući i kažem Tijeni, jebate, ti ću. Ne mogu sa imenom nada da igra beka, nije realno je. I tako je nastao fine dining restoran Enzo. Propastiše mi. Bilo je pakleno prve 3-4 godine, zaista. Imali smo onako uspone i padove. Da ne možeš da veruješ, da ti dođe ti ono dve nedelje, ti pun restoran, dve nedelje ti niko ne uđe u restoran. Pa tri meseca radiš, pa tri meseca ne radiš. Mislim, ludnica. Pa naći konobar koji će da radi u tokom restoranu, koji mora da zna perfektan engleski, koji... Znaš, najlakše je naći konobara koji će da radi u punom restoranu. U tom punom restoranu on ima jako puno posla, stalno je neko i ono, znaš, stalno nešto. To je kao kad braniš za Manchester United. Nije lako. Imaćeš tri situacije gde treba da odbraniš i moraš biti koncentrisan, a 90, ono, 80 minuta ćeš sedeti na golu i češkati glavu. Kapiraš? Takve situacije sa konobarom fine dining restoranu. Imaš pet stolova tu noć. Ali tih pet stolova je mnogo teže nego 20 stolova u nekom običnom restoranu. Moraš sve da im objasniš, moraš da znaš do detalja sve da objasniš. Moraš da budeš tu, a da nisi tu. I moraš da budeš jako strpljiv. A to ubija svakog konobara, jel? Odneseš klopu, ispičaš, skloniš se. Odneseš drugi gang, ispičaš, skloniš se. Nema akcije, nema tempa, razumeš?
I stvarno je jako, jako, jako teška ova disciplina. I ono trena kad imali smo jako teže period tokom COVID-a, ne znam kako smo opstali tokom COVID-a. Opstali smo jer smo se u kolektivu dogovorili da ono, to što napravimo trošimo i to što dobijemo države trošimo i da nekako se u okviru toga krećemo. Da ja to dofinansiram koliko god da mogu da dofinansiram, ali smo bili svjesni da ćemo ili da zatvorimo restoran ili ćemo tako da funkcionišemo. I tu je celo osoblje, veći deo osoblja to podržalo i ostale veći deo osoblja. I onda se dogodio Mišelin i onda kako se dogodio Mišelin, onda se sve promenilo. Mogli smo da budemo i slobodniji u upravljanju hrane, mogli smo i da podignemo ljudima plate konačno i da počnemo da funkcionišemo normalno. Ali te prve tri četiri godine su bile baš paklene. Ali ajde da se vratimo na prvih par meseci. Znaš, prodati Beograd u tu priču je bilo mnogo teško. Ok, u tom trenutku već postoje tragovi te scene ovde. Znači, postoji Homa. Postoji Homa koja postoji već 5 godina, 4-5 godina. Tako. Ali Homa od starta nije krenula, ti si imao experience, ali nisi imao cene koje to prate. Jeste ona bila skuplja od prosječnog restorana, ali nije bila preskupa. Bila ti, ako se slučajno zatekneš, nećeš izaći, nego ćeš ostati ručati. I imao si mogućnost da jedeš i neku jednostavniju hranu, gdje su imali taj moment da su i uvek imali nešto što nije fine dining, ali za onu publiku koja baš ne bi da proba nešto potpuno suludo. Salon se pojavio prvobitni. Da, ali to je bilo, da, stvari da. Oni su došli praktično kad se zatvorio prvi salon, prvi onaj rodini i ovaj, bože moj, Goranov salon, oni su tad ostali bez posljedica, tad došli vans. Bio je tu taj moment da postoji nešto. Neka fama je počela da se stvara. Ali i dalje jako teško. Pa isto kao sa bitvom, ne da znaš. Bitva kad se dogodio 2001. godine, ko je bio naša konkurencija? Fest u Zemunu, neki Pepeov DJ klub, jer ta publika gradska išla ili kod njega ili kod mene, i bio je neki lokal Gaučesi. Koji su počeli da govori, ali oni su u početku koristili naše bendove, pa su posle prešli na ovu lakšu priču, da. Tako da ista priča je bila i sa fine diningom. Mi smo prva tri, kad smo otvorili, prva tri meseca na talasu novog restorana u gradu, na talasu marketinga Bite Fart kafeja, koji je tamo što, mi imamo koncept, onda ljudi dođu na večeru, pa onda idu na koncert. Mnogo je zgodna ta priča. Ti ako hoće da izađeš sad u neki restoran u gradu i posle ovo dođeš negde u život, to je proces. To je proces, znači moraš prvo doći na tu večeru, pa nešto da popiješ, pa onda da li da voziš ili ideš taksijem, pa onda ideš taksijem do nekog kluba. A ti u našoj kombinaciji Ensa i Bite Fart kafeja, ti dođeš na Ensa u večeru, prođeš kroz jedna vrata i nastaviš provod u klubu. Jedno pored drugog, bukvalno. Ista zgrada. Tako da ta prva tri meseca do aprila meseca smo mi radili fenomenalno. Znači ja sam bio u fazonu, kako nisam ranije otvorio restoran. I tu ima fantastična priča, dolazi Dan Tana, koji inače prijatelj mog čara Keve, sa ženom kod nas na ručak i donosi mi 100 eura. Sad ja u tom trenutku imam 40 godina, 46 godina. Ja kažem, daj bre Deni, ja mi ovo saš kao deka i baka kad ti ono daju, znaš kad si klinac, pa deka i baka daju 50 eura. Ja mi daj kao 100 eura. Ja kao, daj Deno, ne me blamiraš, ono, šta ti je. Kao, ne, kao, to je tradicija u Americi. Kad kolega ugostitelj dolazi u novi lokal kod kolega ugostitelja, to je kao u vidu podrške, kao svi ugostitelji mu donesu po 100 dolara. Kao, nisam teo 100 dolara, znam da ovde više euri idu, kao 100 eura. Ja kaže, daj moj taj, potpiši mi se, to ću da uradim. I on mi napiše, dobro došao u najteži posao koji postoji, ženiti svu sreću, blablabla, Dan Tana. Ja kažem, Tini, evo te Dan prolupao, kakav najteži posao, čoveče, ono, sazidaš restoran, napraviš, uzmeš dobro kuvara, dobra klopa i to je to, mi puni. Poručili smo tendu sa baštu, tenda kasni mesec dana. I mi praktično iz zimskog prostora restorana treba da uđemo u baštu,
Ali ne možemo praktično da uđemo u baštu, jer imamo neke odvrtne suncobrane koje su potpuno ispod nivoa svega što radimo. I nas ljudi tu skapiraju kao zimski restoran. Meni to još uvijek nije jasno. I to mi kaže konobarica koja je radila kod nas, kaže mi jebate, skapirali smo kao zimski restoran, pošto ono je iskustvo žena. Vesna. Ja kažem, daj mi Vesna, ne pričaš to, razumeš. Tiže konačno, tenda dozi, tenda metar šira, metar duža. Ja, oni kao vratit ćemo, nema problema, kaže, moj vraćate ništa. Postavit ćemo tako da to nekako, znaš, na kraju smo iskrivili stube, ovako krivo stoje stubovi, pa smo dole pravili neku konstrukciju koju držite, mislim, haos. I to leto je bilo zaista strašno, april, maj, juni, juli, evo te, avgust, ono, bitev koji finansira Enso i finansira rentu u bitev, letnji bitev koji finansira Enso i finansira rentu bitev zimskog. Znači, praktično suicidno. I tako smo radili ono, zimi nešto radimo, oktobar, novembar, decembar, pa februar, mart, april nešto radimo i onda polovinom aprila kreće kataklizma i onda preko leta mučenje. Dođe korona, mi u toku korone, pošto mogli samo bašti da radimo, organizujemo da ja puštam muziku, ja pritom nisam DJ, nemam da puštam muziku, ali imam ploče, pa kao naučio sam nešto kao sa dva gramofona, pa kao puštam jednu, pa drugu, mislim. I tu uhvatim Cakija, DJ Cakija, uhvatim Stajkića, Coba je, mislim, puštao Željko Kerleta, mislim, Čile, Bikicki, Đole, Vinarije Bikicki, i pokrenemo baštu, baš tokom korone se stvari pokrene ta bašta, jer kao ljudima je bilo interesantno da se nešto kao događa. Klopa je dobra, pa je dobra. Bašta je sad već lepa, skockana, ta tenda sad postoji, cveće i tako dalje. I tako smo i tokom korone u stvari nekako razradili tu baštu. Koja je inače prelepa bašta sa sve parkingom koji imamo, a sa opcijom da budeš unutra, da je ozbiljno klimatizovano. I sad je to potpuno neka druga priča. Ali tih prvih 2-3 godine, majko mila. I dobro, iz svega ovoga što si ti nama ispričao, u suštini čovjek mora bude lud da bi ušao ovako nešto. Pa vidi, postoje dva načina kako možeš se baviš ugostiteljstvom. Jedan način je biznis, znači ti to radiš kao posao, što bi rekao Jokić, igram košarku, a više me interesuju konji. I on je završio svoj posao i svoj MBA i onda otišao da radi ono što se trka sa svojim konjima. I drugi način je da se baviš baš onime što voliš. Ako hoćeš da se baviš onime što voliš, velika je verovatnoća da čak i ako u nekom periodu to funkcioniše, na duge staze će biti puno muke, krvi, znoja, lomljavina i tako dalje, i tako dalje. Ja sam jedan rakić vaga koji ne ume da radi stvari koje ne voli. Ne voli da se druži s ljudima s kojima ne voli da se druži. Učim godinama da budem i posao me naučio da komuniciram nekad s nekim ljudima s kojima baš i ne bih komunicirao, jednostavno moram, to mi je opis posla, ali overall gledano radimo stvari koje mi hoćemo da radimo. Ne radimo stvari koje nećemo da radimo. Pa i po cenu da izgubimo neki novac, pa i po cenu, sigurno smo izgubili u ovih 20 godina, ja ne znam, ono, koliko žurki, privatnih, korporativnih svadbi koje sam odbio. Iako je bila dobra zarada, sam odbio su te redima i narodnjački band, grand band neki, ne znam ja šta, ja to nisam steo da pustim u klub. Ali sam, mi živimo taj klub. Tijana, ja, do skora Marijana, koja je sad otišla na drugi posao, Nelja živi taj Enso, svi mi koji smo u toj nekoj grupaciji Enso, Beat Fart Cafe, Musicology, živimo taj život. Provodimo tamo 5-6 dana nedeljno, po 5, 8, 10, 12 sati, kako kad, jel? I to je jedna porodična udruga, privatni kulturni centar, Paralelni Beograd, kako hoće da ga nazoveš, koji je tu zbog nas i zbog ljudi koji misli kao mi. I svesni smo da ćemo manje zarađivati, svi ti ljudi imaju manje platne nego što bi imali da se bavimo, ne znam, narodnjacima. Ali, da se bavimo narodnjacima, ja ne bi bio u klubu, ne bi mogao to da podnesem. Ne ja, ni ti, Ana, ni niko od mojih zaposlenih ne bi teo time da se bavi, razumeš? Ovako, ti bendovi koji sviraju kod nas, cover bendovi koji sviraju kod nas su prvo dobri muzičari, drugo dobri saradnici i sa njim imamo jako dobar odnos.
Naravno da tu ima i svađa i problema i sve to u jednoj porodici potpuno normalna stvar, ali jako dugo sa svima zarađujemo i očigledno da ima razlog zašto je to tako. Ako ništa drugo, pružamo tim bendovima da budu na pravoj bini, na ozbiljnom ozvučenju, da nastupaju na bini na kojoj sutra dan nastupi Gregory Porter, Robert Glasper, Keziah Jones, ne znam ja sad ko će da nastupi, jel? I to je neki naš put i naš način i sad je nekako kasno da se to promeni. Zarađuje se manje, radi se više. Zadovoljstvo je neko veće, lepše, bolje zadovoljstvo. Nije to sad kao dobio si neku sinu lovu, pa kao super što si dobio lovu, nego si nešto si zaradio, a si se probao fenomenalno, upoznao si nekog fenomenalnog, imao si neki experience, nešto si tvoje radio. Deo si nečega drugačijeg, da. I to je moj način kako se ja bavim ugostiteljstvom i ovim poslom koji se bavim. Naravno, potpuno razumem kolege koje ono, se bave nekim stvarima kojima se ne bi bavili, ali prave 10 puta veći profit i potpuno ono, njihova porodica bolje funkcioniše nego moje. Ali oni nemaju porodicu. Hmm? Ali oni nemaju porodicu. Pa oni imaju svoju privatnu porodicu koja funkcioniše bolje, ali smo mi zaista ono, 20 godina su ljudi nešto. I oca Raša, Tutun, Tijena, ja, Cule, to je ekipa koja je 20 godina tu. Ja ne znam mnogo firme da ima ljudi koji rade 20 godina jedan posao. I nadam se da ćemo opstati i nadam se da ćemo ovaj, uspjeti da dobijemo generalno sponzora koji će nam mnogo pomoći sa Musicology. Jednostavno, taj Musicology mislim da je jako bitna društveno odgovorna stvar s ovaj grad. Mislim da je Musicology nešto što je neki put da se upoznaju neki ljudi koji inače ne bi upoznao, da preko njih dođeš u situaciju da odeš na Berkeley, da odeš na Graz, da odeš vamo namo, da ti otvore neki put. Imamo nekoliko takvih slučajeva da se kroz workshopove koje organizujemo iz Geology poznaš da radimo. Gde kad god možemo, dogovorimo sa izvođačima da na taj slobodan dan odade workshop sa klincima. I to su epske priče, to su epski momenti. Znači, Robert Glasper, to nikad zaboraviti neću njegov workshop, neću zaboraviti Angie Stone workshop koji je bio do suza. Kakav je to razgovor bio s devojkama, došlo 30 pevačica. I sad Angie priča o njenom životu i o kako se radi posao, koji su problemi u poslu i kako funkcioniše u stvari sve. Znači, nemam da ti objasnim ovaj, kako je to izgledalo. Inače, za Angie, da napravim malo ovaj, da malo pomerim priču, Angie je bila najluđa priča svih vremena. Zvoni mi telefon, mi bukirali Angie Stone za Beograd i Ljubljanu. I zvoni mi telefon i menadžer Angie Stone me zove, kaže, Angie bi da se čuje sa tobom. Ja kažem, dobro. Prebaci on liniju, čijalja se Angie, kaže, ej, čao. Znaš, ja sam malo zabrinuta, moji prijatelji mi kažu da je Jugoslavija kao komunistička zemlja, i, ovaj, i da je tu prilično zeznuto što se tiče ovaj, security-a i to, i ja bih htjela da dobijem od američke ambasade garanciju da će oni garantovati moju bezbednost. A nama američka ambasada sponzoriše delom taj koncert. I kaže menadžer, znači, prvo nismo Jugoslavija, smo Srbija, drugo, rekao, komunizam je pre 30 godina čao, mislim, demokratsku vlast, tako dalje, demokratske izbore, sigurnost je na najviše moguće nivou i tako dalje. Znam, ali, znaš, izbjeglice, ovo ono, šta ćemo s tim, tralala, ja kažem, rekao, kako izbjeglice, znači izbjeglice samo prolaze kod Srbije, idu dalje, koji luda živi u Srbiji, mislim, ono, o čemu mi pričamo. I sad neki razvoj, totalno sumira da ti jedna pored mene kao, šta se događa? Sve u svemu ubedim ja, Angie kaže, da, ali ja ipak tela da neko iz obezbeđenja bude 24 sata sa mnom. Ja kažem, Angie, ako bude trebalo, ja ću biti 124 sata. Stajaću na vratima ceo noć. I vrištim od smeha, nemoj da nešto pričam, sve što je komunistička zemlja. Na kraju ona došla i ona bila je prvo skeptična u početku. Naravno, posle Beograda se već potpuno pustila. Odemo u Ljubljanu, ja mislim da će padati kiša. Mi dolazimo u Ljubljanu, 26 stepeni, teget nebo. Andy nadrdana, da me rokne. A mi pomerili koncert sa nekog parkinga u Ljubljani na klub. Cvetičarno. Ja odlazim po nju u 8 uveče, nebo kao tvoja majica crno i kreće poplava, jedini auto koji vozi kroz Ljubljanu je moj auto da bi stigli na koncert. Svi oci su pali sva 4 i stali sa strane.
Inači ovako klikneš. You're a fucking god. I sad događa se koncert. U nekom momentu Tijana, Nina i ekipa iz organizacije sede u jednom delu, sad tu se događa koncert u tom klubu, a pored imaš neku kao bašticu gde smije da se puši. I pošto Nina mora da popuši cigaru, ona sede tamo i ja se pojavljam na video bimu, na bini. I kaže, Nina, šta radi Miša na bini? I sad njih četiri gledaju ovako. A mene zove tour manager Andy Stone, kaže, e, sad će tvoja stvar dođe da džuskamo. Kao. I ja sad se penjam onako pored bine gde stoji tonac i krenem tu nešto s njom da džuskam ovo, ono, i kako je ona, kaže, e, ljudi, sam morao da se upozna s nekim i mene ova gura na binu, razumeš? I ja reku, šta se ovo događa? I ona kaže, morate upoznati od čoveka i sad ona iz celu priču kako je ona mene zvala, pa šta se tu događa, pa kako je jedva došla, pa kako sam ja ne ogovorio, pa kako je mislila sam lud što sam ubacio koncert unutra. Ali da se koncert dogodio napolj, ne bi se dogodio. I cela priča ide. I ja ju zamikam, rekao, sad malo ja da pričam. Ovo ludača me zvala. I tako nastane haos i onda ostane naravno na bini sa njima i ožuskam tu pesmu s njima i to je bio baš onako specifičan moment. I onda kad ispričaš nešto tako, onda se čini kao da sve ovo ima smisla. Pa vidi, emotivno nešto te ispunjuje, nešto što ostaje. Ja verujem da je Bitefat Kafe ostavio svoj trak. I zato mi je i teško padao ovo što se događalo sa Odbojkaškom klubom Partizan, jer sve što smo tamo radili, radili smo pozitivno. Od prvog dana kad smo došli, smo samo zidali i ništa nismo negativno rušili. Ako smo nešto srušili što je moglo da se sruši, toga smo napravili nešto još lepše. Došli smo u situaciju da kako je došla nova uprava Odbojkaškom klubom Partizan, da su odlučili da to izdaju nekom drugom, nekom svom drugaru, prijatelju, što god. Probali su to da rade na neki način koji je meni bio neadekvatan. Rekli kao otprilike pali. Ja, pričamo o letnjim. O letnjim klubu pričamo. Kako ja nisam neko ko će tek tako da se pomeri sa crte, kao što se nisam pomerio ni vladi Srbije za vreme korone, kad sam tražio pomoć, pa smo na kraju dobili pomoć. Tako se nisam ni ovde put pomerio sa crte i izašmo na sud. Dobili smo presudu u Republici Srbiji za mesec dana, wow. Nadrealno, ok. Nadrealno. I sada smo konačno došli nazad na onaj prvi razgovor kad su oni meni saopštili da hoće da prekinu ugovor i došli smo na to da će nas ili isplatiti pa ćemo mi od toga raditi nešto drugo, negde drugde ili šta god, ili ćemo produžiti ugovor pa od sledeće sezone opet imamo letnju scenu. Ne znam šta je bolje i ne znam šta će se dogoditi. Negde sam sebi sad ću objasniti šta god da se od ta dva dogodi je bolje od ovog status quo da mi praktično već mesec dana sedimo u kancelariji, nemamo šta da radimo, ne znamo šta da radimo. Da, ne možeš ni da počneš bilo pa šta. Pa ne možeš da planiraš, znači, naravno dva meseca nema posla ni za koga. Ne možeš da otpustiš ljude, jer to su ljudi koji previše dugo rade s tobom, kao što nismo otpušteni ni tokom korone, a ne možeš ni da dva meseca sediš sa 20 ljudi i kao ne radite ništa, sedimo u kancelariji, družimo se, jel? Znači, to je prva stvar. Druga stvar, s obzirom da nemamo generalnog sponzora, ne možemo, ne znam šta da planiramo za Musicology, jer nemamo budžet da planiramo, ne znam šta za Musicology. Da, dolazi Nick West i doći će sigurno još izvođača, ali u ovom trenutku su to sve neki mekani pregovori, ispitavanje tržišta, da vidimo šta ćemo da radimo, vidimo da ćemo i koliko ćemo budžet imati i tako dalje. Tako da se nadam da će to danas, a to je stvari sad već juče, jel? Da dođe do nekog kakvog god pozitivnog rešenja i da ću moći da počnemo da planiramo nešto, neku budućnost. Zaista mislim da bi Musicology, da bi Bitefart Cafe DOO trebao da bude na platnom spisku grada i republike. Kad to kažem, mislim da bi trebao da ima neku kontinuiranu podršku grada Beograda i Republike Srbije, jer sve što radimo je za dobrobit grada Beograda i Republike Srbije, odnosno nekog dela ljudi kojima se niko ne bavi. Pisali smo neki projekat za ministarstvo kulture, mislim da je bilo u pitanju, koje su nam odgovorili na kraju projekta, pa vi kao možete sami da se finansirate i tako su nas odbili. Kao super projekat, sve je fenomenalno, vi možete sami da se finansirate. Nismo opet dobili ništa. Kažem, CBF je jedini koji nas podržava. I nekako, naš, dosta putujem i onda Runi Skoc ima podršku Londona. Pork & Bess u Beču imaju neverovatnu podršku Beča,
austrijske banke, znači, nezamisliv budžet. Neopisiv i nezamisliv budžet. Ja ne znam zašto mi nemamo podršku, ovaj, konkretnu podršku grada Beograda i zašto nismo na neki način proglašeni nekim institucijom kulture od vrednosti za grad Beograd. Jer mislim da bi to trebalo tako da bude. Ja se nadam da će nešto po tom pitanju da se promeni. Nadam se da će ova cela situacija sa letnjim bitofom da se reši na neki način koji je zadovoljavajući za sve, zato što mislim da ukoliko ne budu obe strane zadovoljne, neće niko biti zadovoljan. I prosto to je tako. Mislim da je jako na neki način dobar signal to što se ceo proces tako brzo rešio i rešio u vašu korist. Neverovatno, da. Tako da vidjet ćemo. Tebi hvala što si podelio ovo, zato što ja volim skupljam ludaki. Znaš, niko ko je bio u ovih 220 i nešto epizoda nije baš po 90. Ali kad je neko običan napravio neku promenu koja je stvarno uticala na društvo? To ne funkcioniše tako. Znaš, kao što, ono kao, sad ćemo mi kroz iteracije da činimo stvari 1% bolje. Okej, super. Radit ćemo to tako. Ali prava promjena se desi onog trenutka kad neko dođe, baci bombu i kaže od sutra radimo ovako. A da će se ikad dogoditi? Ajde da pričamo, znači nije sad više u pitanju ni SNS, ni DS, ni SPS, da li će se ikad dogoditi da stvari krenu da se rade na pravi način u ovoj zemlji. Ne samo u pitanju, po pitanju svim mogućim ono, da li mi sad vidimo tog nekog? Vidim, ne znam. Ono što znam je da postoji određeni broj ludaka koji će da prave svoje paralelne univerzume i ono, i to nam je jedini način da opstanemo. I svi mi u suštini živimo u svojim bablovima i da, nismo svesni toga gde živimo do trenutka dok ne pročitamo komentare na vesti ili komentare na YouTube-u na nešto što je masovno. Onda pa ja mislim da smo svesni, nego da jednostavno ja kad sam bio u inostranstvu vuklo me nešto nazad i nisam video sebe u inostranstvu, jednostavno sam uvek razmišljao o tome da ja u Beogradu ipak imam neku poziciju, imam svoj stan, ne moram da rentiram stan, zahvaljujući svom mom dedi. I nekako nisam želeo da odem iz grada tek tako, meni Beograd mnogo znači, sam Beograd kao grad. Da li je to onaj grad koji ja volim? Ne, to više nije taj grad. Taj grad koji ja volim je umro 90-ih. Pa se onda vratio početkom 2000-ih, pa je onda opet ono, vrlo brzo otišao nekom pogrešnom pravcu. Ali sad sam već u godinama kad zaista želim da učinim nešto društveno dobro i želim da sebi obezbedim da u tom mom paralelnom Beogradu zaista živim u nekom on mom Beogradu u kojem sam živio, gde sam rođen i gde su neki moji prijatelji funkcionisali. Ja bih voleo da imam još 20 Miša Relića u Beogradu, koliko god to zvučalo prepotentno ili ovako ili onako, ne interesuje me, voleo bi da imam još 20 ludaka koji bi to, koji bi radili neke svoje stvari na ovaj način kako mi to radimo, po svaku cenu pa i uprko svemu. I ono, pozivam sve koji tako nešto žele da rade, da me uvek kontaktiraju, da porazgovaramo, da im kažem sve zamke i problemi s kojima će se suočiti, jer imam ono, dobro znanje kad su problemi u pitanju. I verujem da je to jedini način kako možemo da vratimo duh ovom gradu. Jer duh ovog grada nije milini po ljudi. Duh ovog grada je srce grada. I ta neka ekipa koja će da ovaj grad čini drugačijima od onoga što nas okružuje. Slažem se. Slažem se i mislim da jedan deo tih ljudi su okupljeni oko onoga što si ti napravio, jedan deo oko nekih drugih priča, ali da ipak pričamo o jednom prilično malom i konačnom skupu ljudi koji u suštini šire te neke vrednosti da, na kojima je ono, ovaj grad postao velegrad, a to nema veze sa brojem stanovnika. Nema veze sa brojem stanovnika, ali
ima vrlo veze sa tim da, da nam zaista treba neki šerif na mestu ministra kulture. Znači, ne možemo da radimo, ne možemo ministarstvo kulture koje ima u budžetu 0,00 budžeta. Nekoga će da lupi rukom sto da kaže čekajte ljudi, pa ne može tako. Treba pomoći, da je, se, treba pomoći roditeljima da podižu decu na neki kvalitetan, pravi, kulturološki način i tako dalje. Pre nekog vremena smo ovde pričali o kampanji Lepše s kulturom, koju svi pamtimo, i onda kad shvatiš da je to bilo pre skoro 30 godina. Jeste. Da, sveći. Ali da je to bilo pre skoro 30 godina, pre recimo 20. U vreme SPS-a, da. Da, ali mislim, sama činjenica da se mi, kad razmišljamo o tome, prisećamo nečega što je bilo pre 27 godina, 26 godina, 25 godina, mislim, od stvari kojih se sećam iz tog perioda, sećam se te kampanje Saletove trojke, da, i Mijatovog, da, penala. I to je otprilike to. Da, da. Mislim, jedna je lepa, jedna je traumatična, da, jedna je interesantna. Znači, bukvalno, ja se sećam da smo tada bili u fazonu šta se ovi foliraju, a onda kad malo bolje razmisliš, to je poslednja takva kampanja uz onu kampanju Tasovca za filharmoniju. Prvu kampanju. Koja je bila gerila? Jeste, nije bila gerila, mainstream. Pa dobro, nije ni mogla da bude mainstream ili je bila gerila, mislim, kako, nije nikako mogla da bude mainstream, ono što su radili nije bilo mainstream, ali to su jedina dva jača pokušaja. Ja bih volao da zaista dođe na mesto ministra kulture neko ko želi zaista nešto da promeni. Da se podrže male sredine, da se podrže mali privatni festivali, da se podrže svi kulturološki projekti u zemlji. Da se ne bacaju milioni kamioni i avioni u neke drugarske projekte, da se ne troše sumanuto pare kako umeju da se troše kad je kultura u pitanju, iz ko zna kog ditata i tako dalje, nego da se napravi zaista neki ozbiljan sistem kako će stvari da funkcioniš. Vidjet ćemo. Nadam se da će to biti tako. Hvala ti što si podijelio ovu priču. Hvala tebi na pozivu. Nadam se da će sve biti kako treba. U svakom slučaju, ako ništa drugo, a ono od septembra će biti kako treba od oktobra. Od septembra sigurno. Hvala vama što ste nas slušali. Nadam se da vam je bilo interesantno. Za sve komentare, pitanja, sugestije imate to polje na YouTube-u. Ja vam se još jednom zahvaljujem i to bi bilo to za ovu nedelju.